korisna, to izvor bez dna. Životom mojim tiho prolaze, u njima je sjaj, u njima je kraj. Kraj ljubavi svih. Jedna opet siže da me ljubi za tren. Pesma je sve bliže i sve manje za mjen. Da će biti svima što je meni to zna, ali ona ima više dobro kod zla. Rođena u sreći napušta me, a dok ostajem sam, ne žalim jer znam. Najlepše žene tek dolaze, hej, hej, pesme prolaze. Najlepše žene tek dolaze, svaka liči na hit. Do ptice i sna, ko izvor bez dna, životom mojim tiho prolaze. U njima je sjaj, u njima je kraj. Trči po studenom vazduhu pre zore. Alarm! A ima da kane, nema problema. Svakog radnog jutra, od 7 do 10. Hajde, Keri, ja sam se velda! Nema da prska, nema da prska! Jej! Hoću da budem veštački veseo, iako se samo što se nisam ubio jutro. Pa malo smo jutro popravili, sa ovom pjesmom ga ulepšali. Mekani beogradski je u stvari slovenački. Ali su oni sa ovom pjesmom bili na beogradskom proliću 80. I zauzeli zapaženo 14. mesto. O, 13 svih koji su učestvovali. Dobro, slušali smo grupu Hazard, to je Zolino. Odličan slovenački bend za ovo tmurno jutro. Ljudi, danas nije svanulo. Znači, šta da vam kažem? Ako ne možete, kao mi, da ne radite petkom, lažite na poslu da ste bolesni, pa nemojte raditi ponedeljkom. Jedino zbog čega smo mi danas došli na posao je to što smo imali slobodan petak. Inače, mi smo obojica poboleli danas, digli ruku na sebe svaku u svoje kući. Ovo jutro, ovo je jedno od najgorih jutara. Znači, je užasno jutro. Ima neke jutra se izdvajaju po užasu. Zato što nam je, u četvrtak je bilo svetlo, sad su ga ukinuli. Ukinuli su ga, nešto ono, ali... Ali ja mislim da je ovo samo jedan onako lagani samo najava jeseni i da će prvo, se vratiti. Prvo mađu, ti vidiš kako je, se ceo u odnos, kako je u odnosu na četvrtak tamno jutro. Tamno jutro. Kao da je prošlo tri nedelje. Mrak, nisu stigle novine. Mislim, ja sam ih našao na drugom mestu. Da. Ali tamo gde ih obično uzimam nije ih bilo. Pazi, jutro se kao budem. Mislim, problem što je ono, nisam ni spavao. Znači, verovili ne mladene, malo mače je kao malo dete. Mislim, mi smo malo dete, ali ako je kao malo mače dete, dobro je da jedno dete preživi svoje roditelje u ranom uzrastu, grebati kroz prozor. Znači, ovo je stvarno. Pa prerazmazio si. Majko mila, nema tu šta se, to je malo govno, jedno preslatko, koje, mislim, to je u životu nisi vidio. To je toliko bezobrazno.
to je pa treba to... se dovesti. Pa znam da je bezobrazno, ali kažem. Ne možeš i znači ne možeš ništa, mali pa mašin. Naučio si je. Žao mi je da je zatvaramo transporter da spava, da onda ja uči sat vremena pa da zaspi. Pa mislim, ali to je naučio. Moraće zašto ne, ja izdržim po nekoliko dana nespavanja i onda je zatvorim pa spavam. Znam, ali ono što šta radi, to je vampir, to je to, to pije krv, čoveče. Pa... To se popne pa ti kopa po vratu, pa ti grize. Pa hoće da se igra, pa ti se penje po glavi. Pa ti se pa ti pa ti ono grebucka, pa se čuško ti cepa posteljinu. Ponaša se kao da si ti. Onda sere tri puta noću. Tri puta noću Kenja. Znači pošto je ima onaj za razliku od ovih ostalih mačaka, keve mačke povremeno kad tako pkne, kad tako one krenu da divljaju, samo je pukne malo šapicom i ovo njum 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 i onda se smiri. Ja ne mislim da radimo mačetu. Ja to znam. Igramo se bacanje po krevetu, mislim izmoriće se pa će spavati, ne? To trči, uzmem bacim je ono od plafona do kreveta. Trči u ruke da je opet bacim. Pa naravno je. To je super kao. Trči kod tebe da se igra. To je super kao. Mislim sam kao da će isterorišen. Kao kada mali pačić. Isterorišen pa bude mirna. Ne. Kada se pačić izlegu pa prate onog čoveka što su ga prvi, prvog videli, on misle da im je to majka, a to im je genetski u ovoj veran. Tako i one. Ona, kod, tako, mam, kod tvoje mama koke. Ti si mama dale. Je, kod mama koke, uđi mi u dupe. Znači ti si mama dale, da. Najgore je to ne spavanje, jer sam sam izdresirala da spavam kao ukočeni govnar. Razumiješ? Nemoj dozvoliti da te ma, mislim da te zajeba. Ipak još je mala. Ipak si stari mačkar, pa ne stavije. Mala, još moraš. Ma braš, mali izdržat ću, pa ću ono. Kao... Stavi je, brate, u transporter i pošalje na Kosovo, brate, da brani se Pavlom Bihanjem. Stavi ću oklopni transporter i nek ide, nek pogine na Twitteru. Pa mislim, bar na Twitteru. Pogine na Twitteru, ono. Tri puta noć, znači po najgorem pljuska. Slušaj, na sve to naravno. Ovaj komšinica čije meda naravno nije tu kao i uvek. Kad god je neko sranjao na nekog kuće, i onda taj pas kroz prozor meni ulazi u stan, mokar, smrdi deda, znaš kakav je. I onda mi uđe iz blatnjevim, pa po vidi, ono, jebi ga meni nizak prozor, onda ono, a mater je da se popne, ali za to kad treba pobići od groma, tu je brži od bilo čega. Nam, svi se plaši, sve životinje se plaše gramljega. Lili se ne plaši, znači Lili boli dupe. Ono. A ovaj, Lili će biti jedan super pas što nije kenke, što može baciš petarde oko njega. To je jako sam ponosan na to. Ove, i onda znači tog psa uspavati, majku mi, on se toliko usere. On je drhti, cvili, ruši stvari oko sebe. On onda... Stavi mačku na njega, nek se zajedno uspavaju. On dođe ti mokar, naceđen, znači sve ti usere, sve ti zasere, i onda ga moraš mu pokriti uši i maziti ga dok to traje. Znači, tako kao debil, ono... Ali jes dobro to ovaj rokalo. Super mi, super mi. Pa pucalo ovo, jako, razumiješ? Šta sreće? Kako je dobro za vuku uvek, ono, super mi za vuku komšije sa svojim životiljama, ono. Da, stvarno, ali zašto... Kvalitetno. Pa što, zapo imam, što kad sam ja tu, ono što? Pa ti si ludi mačkar kućka. Tu misliš, što, ako bolestan, ja ću platiti lečenje, odvesti što ako... Pa to je najveći bezobrazluk, to je baš najveći krba, razumiješ? To kao jebi ga imam psa, ali ga im drži kao što su ga naše prađeđe držale, da, ono kao naš. Ima ko će šta, pa dobro ima. Ne, on služi tu, kao meni pa služi, a ne ja njemu, razumeš, onda do nas je nađe. Pa dobro ima ova budala pored koja služi psu, tako za sve. Da. I onda ti kažem ti onako, to tako, da, ali na svoj sveći, znaš, kao meni ja sam još uvijek srećan što nije poplava, pa mi sve dobro. Da. Znaš, kao nije poplava, sve lako ćemo ostalo. Ja kad sam video, da, lako ćemo ostalo. Kad sam video ono kao tu stražarsku, kad je prelo stražarsku, rekao je, dobro, upiće, zemlja držeći irreverzibilni ventil. Da, kad vidim, znači, ne, puni dvorište, znači, to je najvažnije. Šta ja mislim da me spasava u posljednjih ono, 6-7 sreće. Sreće. Pa i sreće da, ali i ovo što je ulica Vojvodine sada iskopana 3 metra duboko. I onda, a, uđe, on, brate, tu, voda. Naš, da, tu može se napuni jako. To je dugačko 200 metara puta 3 metra. Ma to te spašava. Bazen imam, razumiješ, privremeni. Ma da, sad bi rok, to je bazenčina. Kontam da se on puni stalno, razumiješ, zato se nikad nisam... Ali oni rešavaju sad tu stvarno kanalizaciju u toj ulici. Pa kao prave neke kolektore, nešto, ali ti mislim, to meni neće ništa značiti. Ili, plašim se da mi ne napravi i gore, znaš, kao, pošto kad god su nešto uzeli da poprave, bilo je gore. Sirotinju ne, znam, ne znam šta da kažem. Mislim, vidjet ćemo, ali u prištu su ti to trebuje gotovo pre 90 dana, razumiješ? Ne, ta ulica je večno zatvorena, ja viš tu ni ne skreće. Zaboravili smo na taj kao. A užasno sjebava sve, užasno. Znaš kako sjebava? Znači, sjebava svaka taj deo, da su onaj deo ka Futuškoj zatvorili, to bi bilo mnogo bolje. Zatvoreni su Petrova radi na pola presečer. Ja su ga i to zatvorili. Zatvorili rade Karlovce, ne znam, da su, mislim, da su, nisu, nisu ga otvorili. Odakle dok je tekija tamo, gde su ga zatvorili? Otvorili ima oni Mostić. Oni kod pre pijace, pre tamo kod pijace. Da, kod pijace. E, baš kod pijace Mostić. Da. Njega su da. Navodno radili, nisam uspio da vidim, da. Pošto ne možeš proći. Kako se zove ta reka ispod, Petrovaradinska reka? Šta je taj kanal, kako se to zove? To što ne znam ko je to, govnara, nemam. Nikad nisam znao. Rečice. Ima neko ime sigurno.
To je stari Petrov. A stari Petrov, dindinci, znam. Ja, čekaj da vidimo šta imamo. U, vidi, mladi što se okupilo u ovoj čekaonici, pokisli, svi sede, joj, kažu, Zoli, jedi govna, prva poruka. Klinci prolaze ispod mog prozora i razgovaraju. Znaš šta kažeš kad neko kaže puši kurac? Šta? Kaži, mama me naučila da ne stavljam usta male stvari. A, mu zavučeš čoč. A kako je dobro što živi i dalje. Institucija odgovora na fazu. Da, da, da. Svako svoje, ti moje... Meni se smučilo, tebi se preporučilo. Rokov potok, bravo. Rokov potok, jeste. Da, da, Rokov potok. Ja sam gledao u Roku Mitske, ali kad je ovaj Rokov potok potekne pulke, ali nije bitno. Ove, inače, još jedna mala informacija o Dekiju Manekijanu. Ja sam izučio lik i delo tog čovjeka Inside Out. Ove, kako se zove? Kako bi on sad? On sad ima 50-ak. Sad ga zovu, naći ću ti na Zvezda kanalu YouTube-a. To je krinđoteka. Možeš ono skalpelom seći komade cringe na kriške. Dobro, mi imamo dobri džinglo, a? Bukvalno. E to, znači, dobro. Deki Maneke nam je napravio 10 džinglo. Ali ne samo on, nego i voditelj koji je jednak i cringer, ono cringer, da ne kažem, battle cat. What a cringe, I can't believe it. Da, zove ga Deki Roma, drži kafić Roma. Na Dorčelu. Ja sam čak tamo i bio, jebote. Ja ne znam da si bio kod te veličine. Ja ne znam da si bio kod te veličine, da. Juče me sina 4 godine skroz ozbiljno pitao jel Daška i mlađa postoje. Umrlo sam od smeha, pogotovo na Daška. Pa dobro, Daška je moja drugarica koja živi u Beču iz osnovne škole, tako da postoji. Zoli, rado bi jeo krofne tebi za 40 dana. Popravite mi jutro i davite Zoli u blatu. Popričam ja muzikom koju sam spremio, koja je totalno za ovaj. Da, ali uspio sam da nađem kafanu / pečenjeru i uljuštio sam jagnjetinu pod sačem sa kajmakom, vrućem pogačom i zalio ladnim pivom. Nirvana. Eto, koji album? Bleach, pre što su postali poznati. Užasno je jutro, kaže ženja. Ženja, bidi u ladan tuš, jebi ga, mislim... Nemoj se šališ. Pijem već četvrtu kafu, igram igricu i ne mogu da pređem kraljicu u kanalizaciji. Žaba jebena. Ja bih ga zajebao nego u kanalizaciji prelaziti kraljicu, mislim. Brate, nismo mi čketine pk video da ustanem života zbog bedne kiše i pred ničim izazvanog neradnog petka kukanje ne izostaje. Ovo je kvanredno bilo, molim vas. I kao, da znate, ja sam jutro sustao, kada čovjek ima neradni pet. Da, on je on pravo kukanje. Ovo je više ono kao kukamo, zato što je stvarno ružan ponedeljak. Ma, dobro. Vidi se polet kod nas, znači ljudi, taj petak nam je vratio. Vratio meni kosu bre na glavu, nema neće vratiti polet. Ljudi. Potok je, ovaj, kako se potok čitam. Petak, ljudi, porasle nam čune, on porasle, kosa porasle, ljudi, sve raste. Šta se dešava, ljudi, ovo, bre, izbio 13 cm piše, bre. Da, da, ludilo. Ne znate šta je ovo. Kaže, moja ćera vas je zvala Raško i Slađa. Raško i Slađa. Raško i Slađa. Nisam čuo šta je pustio Zoli, ali on je bio sa mnom umisleno pre neki dan kad sam bila u rock baru na Kritu. On bi uživao samo tako. A možda bi mu zafrali domaćeg zvuka, ali sigurno se bi našao lokalne... Rock bar na Kritu, to je teški hard rock. Da, mogu zamisliti. To je ono, teški. Rock bar na Kritu. A to je kao hard rock, ono, nešto. Pa, kontent da puštaju lokalne, ono... A, kuda ga Švarcene igre pustio? Lokalne smakove. Kuda ga Švarcene igre pustio? Ne, ne mora da znači još te puštaju, Brad Fit Home, Slana Bara i tako. To znaš šta će ići? Ići Deep People, ići će Sweet Home, ići će... Ne, malo će pustiti neki ZZ Top, razumeš? Da, mora biti neki ono. Znaš, ono, pustit će nešto... Baby Limon, your blam. Znaš, najžešće što ćeš tamo čuti je ono je Brian Adams. Razumeš, ali to nego... I to ono sa albuma Reckless, koji ja obožavam, by the way. Looks good on me is you. Ta stvar će biti. To je najjadnija stvar. Ja moram priznati da ja volim Brian Adamsa do... Ja volim, brate, Brian Adamsa. Ja moram, tako že, meni Brian Adams ima nešto. E, ponovno se vratio u neki rock mod. Ma dobar je on. Znaš, ponovno se vratio u neki rock mod. Si vidio koncert Ryan Adams i Brian Adams, to je tako carski. Su napravili koncert. Da, zajednički koncert. Čak mislim da je bili mini turneja. Znaš, zato što je... Jedno drugog stalno drkaju da je ovaj drugi. Ne, zato što je Brian Adams konačno malo čabrira, a ovaj postoji popularni. Pa da, da. Razumiješ? Eli, dobro je. Brian Adams je zaradio para, nije sto bez para. Ko? Brian Adams. Znači, zaradio je para. Brian Adams je bio pre mega boga. Kaže, zaradio je para, sad je onako malo spao sa stadiona na hale. A da. Ali je to dobro. To je dobro za neke bendove. Pa kako ne, razumiješ? Za neke dobre i za neke ljudi bendove. Vidi, veličine, ono, u Americi, nema tu, razumiješ? Ne, rasprodaće šta hoće i super živi od toga, ali može da pravi bolje pesme sad. Ne mora više da brine da bude prvi na top listi. Pa ne mora. A Ryan Adams je bio
je, mislim, prvo bio dugo vremena underground zvezda. Pa da, pa je iz teške alternative dospeo do hala. Pa zbog tog imena, da. Ovaj si išao si stadiona na hale, da, a ovaj si iz klubova popeo u halu i to je tamo. I našli su se u hali. Kako to dobro napravili zajedno. To je dobro, našli su u hali. Kad smo kod hale pričali... Zašto su Ryanu Adamsu su stalno, ali stalno, znači svaka svirka, neko dođe i viče pred prvom redu da Summer of 69. Onda nijedno popizdao. Da, ovaj popizdao nekog zvekno. Pa je zvekno, pa onda prihvatio i onda na kraju su, ja mislim, mislim da ima na YouTube-u Ryan and Brian Adams sviraju Summer of 69. I onda svira neku stvar od Ryan Adamsa. Ove, kaže, upravo je za kritski rock bar najčešći je bio, najžešći je bio Billy Idol. Pa da, dobro. I to neka Eyes Without a Face. Pa dobro, nešto, god da puste. Inače, danas? Ja stvarno, ja Ryan Adamsa strašno, strašno volim iz benda Whiskey Town. Znači, taj period njegov. Danas vas, nažalost, neću moći slušati jer se spremam za veliki intervju za posao. Ako još imate praksu, još šaljete pozitivne singale, bio bi zahvalan, a zahvalan će biti iskazan na putem jednog servisa, čime počinje sa P, a završava se na Atreon. A nije pošta Srbije. Da, da, da. Ove, e, novi skice stavite na playlistu. Ju, dobar album, novi skice, zove se Destination Düsseldorf. Dobar. Dobar je, baš je dobar. Preslušao sam ima dobrih stvari jako. Onako velike su pesme, ja to volim, znaš. Oni imaju taj njihov veliki zvuk. Dobro jutro, braću i sestro. Ajde probajte da se probudite. Napolje je užasno. Ko ne može da izbegne posao, neka polako krene. Stranga u Džoni. 7.20, Igi, onako za ovo jutro, ladno i mokro. Da. I takva i pesma. Jeste, dobro, mislim... Čujem recimo da Zoli nije našao neki dobar post servant, ne čuje za to. Čuje nešto. Ne, Zoli nema mokre pesme. Zoli nema mokre pesme, su mokre džbađa. Znaš kad si jedan Zoli jednom rekao kao Iggy Pop, kaže on, no, oj što volim Iggy Pop, o, Iggy Pop, naravno, Iggy Pop od Azere, on jedino to zna. On samo to zna, da. Pa da, znaš, on tako da ne, rekao Iggy Pop kao autor, Stooges, on me gleda, rekao, dobro, izvini, ajde. Ove, kaže, a ništa se deruje, ne znaju da sviraju, kaže. E, koliko se često menja pesak za mačke? Ima mače, prvi put, pa ne znam. Pesak, ti, ja bi ti preporučao da uložiš malo više u pesak, kupiš onaj duplo skuplju silikona, taj traje jako puno. Ove, ver mi, ver vredi, umjesto 500 daš 890 dinara i ove, taj ti stoji, taj može stoji 4 dana da ga ne menjaš. Ako mačka baš nije, ne znam, mnogi. Evo, ja sam ovom mače tu stavio, govance izbacuješ, a ovo, znaš čime pun taj, to je, sećaš ono kad kupiš patike ili neku tehničku robu, on je silika gel, e to je to, verovo ili ne, to je to, znaš koliko to kupi vlagu. To je upijajuće. I kada, pazi, čak i kad ono, kad iskake nešto proliva, to odmah ga napravi u, i zagušimo miris, dosta, znaš. I onda to izbacuješ, bacaš u, ovaj, kako zove, nago bacaš u šolju, a ovo promiješ posle 3 nedelje opet. Ako imaš ovaj nesilikonski, njega češće je vidio, ne zaboravio sam pravo ti kažem. Ja nisam imao te, nisam znao da mi mačke pišaju i Kenjaju 20 godina, sad opet znam je. To je mali problem, što opet znam. Ove, dobro, serijal na Alđazide Beogradski krug, nisam prije gledao, ako je to u Beogradskom krugu ovih antiratnih umetnika, onda je verovatno dobro. O, želimo vidjeti. Kaže, ako se vaša aplikacija skine s italijanskog Play Store, zovete se Skeda Giovane. Ej, to je jako dobro. Da bi se zrođen na mađu Aleksu. Znaš što je Aleksa? Ona je Amazonov uređaj da. Za što možeš. Mislim, u svetu možeš da položiš celu kuću od njega. Pa da mu govoriš, pali gasi svetlo, pusti mi ono, ono uradi mi ovo, znaš. Aleksa je kao neki... Kao ne, jes. Robot u kojeg ćeš zaljubiti. Da, jeste. Da, tako. Jeste. Pa ja sam dobio sad najnoviju generaciju. Jebo za vikend. Već. Dobio sam Aleksa. Da, zašto izgleda kao jedna sisa, znaš. Kao jedna sisa. Odlično. Moram kupiti dve da mogu da guram između. Pa dobro, uzmi dve, da budu Aleksa. Dve Alekse. Da, i onda tu hoćeš da slušaš tebe i mene preko njenog tune-ina, možeš da kažeš Dasko and Younger Radio. Daško and Younger Radio. Jako smešno. Dasko and Younger Radio on tune-in. I onda pusti. Alexa, play Dasko and Younger Radio on TuneIn. Ti možeš svašta da kažeš Alexa. Alexa, play me on Eyes of Oblivion by the Helicopters. Da. Playing Eyes of Oblivion by the Helicopters. I ona nađe i pusti ti. Sve na svetu. Alexa, koliko dugačka peta avenija? Alexa, probudi me sutra u 6:07. TA Furnace. Pa može, ovaj, kako se zove, teoretski može, verovali ne, da imamo ne smart home kao što nemam, da nemam poor home kao što imam, onda bi ovaj, kako se zove, onda bi moglo i to, ali malo je creepy, znaš, u isto vrijeme je creepy, ali je i lepo.
Znaš, ono cool je, je vigo. Alexa... A to je kao Her, onaj film. Alexa, Alexa, kada ovaj priča stalno sa... What's the outside temperature? Ona ti kaže, kad sam prvi pogledao. Alexa, what's the outside temperature? I need to determine your location first and tell me, would you prefer Fahrenheit or Celsius? Ja se to navesti. Znaš kako je lepo. Je. Znači ti ga već bacio šest puta. Već nije mi dobro. Žena prvi onda, priča s tobom. Ja. I onda kad provališ da ne može Daško i mlađa, Daško, a kad kažeš Dasko i mlađa, Dasko je mlađa, onda, nađi, onda, onda kaže, here are some, some podcasts by the... I samo to. Ja sam ja gledao posle, pošto imaš kontrolnu aplikaciju, vidim šta mi to nudi, pošto ne znam, nema ekran. Ne može da nas nađe na ovo je. Nema ekran. Znači, ljudi moraju da To je samo preko te jedne, mislim, ono može da se, to, to je kada se taj tune in ubaci u Amazon, to, to radi preko Amazona. No, to je sve Amazon Prime. Ali on je presušio. E, kad presuši, na primjer, kad kažeš Daško je mlađe, nudi ti podcaste, a kad kažeš Daško je younger, dobiješ live služenje. Da, da. Potpuni kretenizam. Zašto se valjda neko tako prijavio kad se stavio na tune in, to nismo mi radili. I onda ti na Daško je mlađe stoji ova naša kaseta na plavoj pozadini, a na ovom nam stoji, piše Radio Republic i onaj grb sa zvučnikom. Da, da, da. Tako da, tako imamo, ima na više načina da se možeš naći, ali Alexa je... Znaš kako, ludilo, znaš kako je Alexa. Alexa je tako, ono možeš da pitaš gluposti sve znaka. What's the first album by Bruce Springsteen? First album by Bruce Springsteen is Greetings from Asbury Park. I odmah piči sa Wikipedia, ali ona kupi sa Wikipedia, sa čega? Ne znam, odakle se što kontam da da. Znači, imaš malu gluposti, ženu, imaš malu ženu zarobljenu. Alexa, how long is the Fifth Avenue in New York? Onako, here's some information for you. Hello, Tenth Avenue is the Fifth Avenue. Sve vreme je uključena. On da, ona ti može, možeš da te ne sluša, to me malo i kripi. Možeš da stisneš dugme, te ne sluša, staviš, imaš na njoj malo dugme. A to ti misliš da te ne sluša. Kad je crvena tačka, onda te ne sluša. Kad ti isključiš, onda sluša. I moraš da, da, da se obratiš sa Alexa. Alexa, upali se dole plavo, lepo, svetlo, znači te sluša. Kad pođeš Alexa, ona se upali. A mora drugi, čekaj, čekaj. A ove, ali moj, ili ima druga? Hal 9000, čovječe. Ti bre, u kurac. Hal 9000, majke. Hal of 9000. I cannot do that, Dr. Chandra. I'm sorry, I cannot do that, Dr. Chandra. Ja sam Hal of 9000, evo te. Čekaj, stani, ispričaj mi malo o tome. Stani, jel možeš da, da pičeš koja prdina? Ešte, ne, ništa, ništa, nije, no, ima skupi, ima skupi ispod 100 evra ta sprava, nije, to nije skupo. Samo je, na, prikričeš je na Wi-Fi i off you go. Zašto ja zamišljam kao onu ženu iz Raiffeisen na polu cyborg, koju U stvari je ziroid iz smevirskih sokolova, mala kugla koja ima, ima mali displejić kroz, kroz ove rupice, pošto on sve u rupicama kao zvučnik, cijela je zvučnik. Da. I onda u tim... Može se prevede na, da nas se nađe neki glas Radmile Savićević, pa da bude ona... Radmila! Radmila, daj mi pošto... Kako vreme u požarima Nabijem te na kurac. Nabijem se na kurac, para kiša. Znači si Zorica Marković da da glas Aleksa. Sveću smo ti ja pravi ove navigacije. Pička ti materina. Ustani, pizda ti se ovdje. Materine, sam pogledaj, otvori kartu, govno jedno. Sam mišljio da spavam, bilo je, Aleksa, wake me up at 6.10 tomorrow. I onda kao sam mišljio, jutro. Ua, pusti, znaš kako lepe neke ujutru mi pustila? Ko svetlije razne boje. Jeste, jako lepa muzika. Šta znači ua? Ua, neke nešto radiation. Da. Zvrlo lagano te bude. Zvrlo lagano te bude. Ustaj, jebem ti, ma. Ustaj, pičko. Pičko lenja. Ustaj, pičko lenja. Da, da. Ove, gotovo je. Sad ću da nabaštiri Aleksu da vodi emisiju umesto njega. Pa da. Da, tako da. Aleksa. Da li bi to da, Daško i Young, Daško i Younger mi su. Šta ste radili za vikend? Ej, ja za vikend bio, ja bio u petak na Najdži. Mhm. Mislim dobar ovaj najlonski ovaj put i našao neke zanimljive stvari za mislim zanimljive stvari. Jo, ja znači, ta, dobro, ja, znači, ja, svako, dinara. Ja svako, tako da ja sam kralj. Petak kad znači, se probudim, Philips pomislim kako si ti na Londonu sa germanijumskim tranzistorima, znaš kako lep stari jedan, super očuvan. Germanijski i šradi. Hvatao je, hvatao je ovaj Deutsche Rundfunk jedan. Kažem, 2.500, ja kažem, vidi ako... Sve je vredi da ga slušaju. Ovo vredi 500 dinara, ovo vredi 1000 dinara. A ne, Philips je ni Grundig. A, to je plafon 1000 dinara. Philips? Samo da znaš, da. Izvinjam se Philipsu što sam ih na bilo koji način povezivao sa ovim. Philips je, za razliku od mnogih holandskih kompanija koji su bili šampioni kolaboracije, kao što znamo, Philips je, ovaj, kako se zove... znam, plakajući davao Nemcima sve. Nije plakajući, nego su se, za razliku od ostalih, su u fuzonu bili kao, ne možemo vam ništa, ali neću mi da se rađujemo kao fuzonu, nije mogu da... Lik je ono kao proglasio kao ono, prestanak operacija, nije vlasništvo se nije bavio, bilo fazon kao dobro, znaš, ne možemo sprečiti da vam uzete fabriku, neće što ćete, ali nećemo mi da vam proizvodimo. Onako. To je jako redko, u Holandiji su bili fazon, hoćemo mi da vam proizvodimo za pravu cenu. Gde neće, ono, Holandiji sve prodali. Kaži ti pogledaj film Resistance Banker. Gledaj, kad idu da potplaćuju radnike da štrajkuju, jebem ti život. Onako, ne možemo privatne kompanije, znate, vozovi moraju da idu, ali kao vozovi voze jevreje i ne znam, dovoze ove kao,
Al platili su nam kao, ja mislim, znate šta, kao rat ne rat, mi imamo ugovor kao. Kapitalizam. Kovna je. Da, da, da. Ove, dobri bio, ovi, kako se zove, moram priznati da sam, ove, da sam se nauživao u čačkanju, a juče sam uradio jednu veliku, otvorio sam Yamaha TA30, totalno, sad se našao vreme, sad se našao vreme, otišao na net da vidim kako stoji ovaj reverb tank, pošto se otkačio vremenom, jer je on na nekim sunđerima bio zalepljen, a posle 60 godina su ti sunđeri počeli da krte i on se otkačio sa toga. I onda sam ja našao poziciju na kojoj je preuzeo usiso detalje 60 godina prašine. Kako je to bilo lepo? To je prašina koja izgleda, ta prašina izgleda kao kao da se stvorila nova farba. Toliko je perfektno pala na unutrašnjost. Aha, onako kao lepo, lepo mat farba. Kao lepo mat farba. I onda moraš da je lepo uzmiš ovaj, kako se zove, vlažnu krpu, onu švedsku, magičnu, i da sa njom skidaš iz tri puta svaki sloj da dođe ponovo do sijenja, da izađu, ponovo izlaze brojevi na šasijama. Znači, ti kako izgleda to? Pazi, pojačalo ima četvrtasti zvučnik. Da, četvrti zvučnik. Znači, u životu nikad ne možeš da veruješ. Ja sam mislio da to nije moguće. Znači, kako to izgleda? Unutra, kako volim da otvaram stvari koje 60 godina niko nije mlađa otvorio. Misli na samu opnu zvučnika koja je uvek okrugla. Znači, možda bude da stoji naravno četvrtasti kućištima, ali kad pogledate, kad ogledate zvučnik, uvek je ovaj okrug. Ovaj četvrtasti, to je još malo ide malo iskošen. Znaš kako izgleda čudno, jako je čudan. Super je fora, mislim, zanimljivo je jako, ono, i taj reverb tank koji je savršeno očuvan, kome žice i dalje ferceraju, koji radi, samo se jednostavno otkačio od one svog kućišta, jer je istrulilo. Ko je to pojačalo? To je Yamaha TA30. A to je ono što si uzeo, ona neka piramida. Ona piramida. Ja sam uzeo u detalje, skidao sve i ovaj, super lepko mu zalepio svaku onu gde je udarena, pa se ona, pa se malo izvrke, vratio nazad i crnim markerom dotero da se ne vidi uopšte. Znači sve izlaško da. Sam je, znači kako sam zaredio pojačalo, izgleda sad kao, to radilo je ono sve vreme. Znači, da sad ne prdi, mislim, ne nije ono lepo, prdelo, ne. Nego je samo reverb bio, pa se počeo pomerati unutra. Znači se desi isto kod carih pojačala, od vibracije odvrnu se u zvučnici, odvrne se ovaj kako se zove držači, puno šrafova godinama kad se nešto koristi, jednostavno od količine vibracije počne da se mrda. Tako da ja nikakve mada sam nabavio, moram priznati, i lemilicu i pastu za lemljenje i ovo sve. Pastu i, to se spremam i da se prebacim i u to varijantu. Panel pastu, kad Bože, nešto, kako se zove za lemljenje? To se zove, pa pasta za lemljenje. Nima neki, ono što jako dobro smo. Panel pasta za pranje ruku, ovo ovaj, Bože, kako se zove ono za... Ja ima izraz jebote da kako se zove govorio. Imaš kale žicu i imaš kako se zove pasta. A kalem žica. Kaže treba neći. Jeste il ovog vikenda nisi imao snimanje, nisi bilo odmoren. Oh, kak je bio, ja. Samo ovaj vikend bio, ovaj tiho, bio super, ovaj vikend bio pravi. Samo tiho. Ne. Samo ljubav, samo roštilj, samo uljakovanje. Ti bio na sluđenju, nisi ljubavi bes, nisi dobila ti tu. Ne, išta na letri. A, bilo dobro. E, na letri, znači, hala 2 je odlično mesto za svirke. Znači, hala 2 je odprve, to je mala hala. Mislim, sam vidi, tam ne rade svirati isto. Sad ne znam što će, ali ljudi, zvuk je fenomenalan. Sad, to je od tonca pojedinačnog i od bendovog tonca i ostalo, ali hala odlično gore jako dobar. On ima ovakav plafon. Sa lamperijom preko, razumiješ? Onda je ono demfovano, je dobro i gluvan ka napolje. I onda je što bilo je pol, pljuštala kiša, ulaznica je bila 2000, mislim, to je učinilo da bude pola hale puno, razumiješ, su ovi razvalili, ovi nisu normalno sviraju kao da, znači, sve onda je svirao jedan čovjek ili ne, da li nastupaju na Euroviziji ili dvojici ljudi. Dobri, oni pola, dođu, hale, okay, oni ucepaju. Soma ljudi. Pa nije bilo jedno, ja bih rekao, bilo, nije ne manje hala, verovali, ne, hala je za jedno 700-800 ljudi, pa dupke puna. Pa znaš koliko bilo, 600? Pa ne, bilo je 300 ljudi, ono. Ali je ovaj kako se zove i glupo je što su napravili fan pitu tako malo prosto, mislim da toko idiotski. Odelili su napred kao deo ono zadnjih 5 metara da bi to potpuni idiotizam, ono baš čemu to. A to se organizuje. Pa čemu to, razumeš, ono. I onda su ovaj oni bili odlični, znaš kako su zvučali. Znači ono super je bilo, odlični su, baš su ono ovaj koncert je bio ko grom. A ovaj i onda znači kao dođemo u grad na koncert, ovaj kako se zove, vratim se na Hopov da spavam, pada ma, kiša. Ma i bre. Znaš, ono kao da, lepo je, užitak je. Onda a kako si rođen bilo... danija priča, šta si rađen? Ništa pravo ti kažem. No, dobro speko nešto, sjeo nešto. Zezanje bilo, bilo roštilje bilo. Bili jaj Aleksa, ono, celu noć, bili samo. U subotu. Trpanje, ja njoj pitanje, da, ja njoj
odgovor. Ja njoj pitanje. Treba da bude jedna vespa vožnja u subotu, ama nije jer se pokvarilo vreme, ali roštilj utehe je uvek tu. Ne, to je važno. Kad je ljudima teško, je teško roštilj, on nikad ne greši. Ne, ovi. Definitivno. Da, tako da bio je ono što ti kažem. Ja mislim da ono, prosto... Sviš, kad ćemo se navići na, na našo... Pa navići ćemo se za... za meni, ja sam još uvijek presrećen. Do nove godine. Do nove godine ćemo se navići. Ja sam još uvijek potpuno presrećen I mislim u fuzonu kao... Neću se nikad naći. Ti znaš da ja navijem sat u petak po navici. Zašto? Pa zato što uvijek s kontom. Pa ja su trenera, ne mogu da se navijem. A čekaj, ti nemaš u telefonu... Mislim, ja, sam, ja sad Aleksi kažem kao... Ne, ti kaže Aleksi. Aleksi, cancel the alarms. Ali, ovaj, kako se zove... Ali, fora što... Zar nemaš ono kao na telefonu da namestiš kojim danima ćeš ti radi samo to? Znači, ono, pa je kod sledeći četvrtak, alarm, ostalim ne. Pa dobro, naš, ja imam pravu ženu pored sebe, ja nju kažem, onom probudi me, Marinela, ti kažeš Aleksa, ti kažeš Aleksa, pa dobro, kako ko može? Kako Aleksa, do, pa dobro, no, Aleksa, možda, možda ne ume ništa da se dobro skuha, ali... Ali nema veze, ali ovako ali, sve ovako super. Ove, tinol, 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 kako zove, da. Tinol pasta, tinol, da, da, da. Tinol ili cinol pasta, jeste, bravo, bravo, bravo. Ove, a koristi si kalofonijum? E, on se kalofonijum sve što koristio ju... Kalifornijom Uberales, tako ne, pevali su. Uberales, Dead pevali su. On ima, zaboravio sam koju tačnu primjenu u, u grafici, kad se, znam da je ovaj tamo, kad smo, bože, što mi izvetrilo. Ma nije, tako mi je žao što mi je grafika izvetrila iz glave, ja sam baš volao, I to sam volao one najprimitivnije metode, tipa Linorez, obožao sam prema Linorez. Linorez je mama, naravno, nisam obožao, jer bi se obično isekao. Kod nekih bolji su, znaš šta se zašto sam brzeo Linorez? Kod nekih bakrova se koristio kalofoniju. Koji bi se osjetio. Noževi koje bi dobio kada, kada guraš prste ispred noža, ne, jebe ga ono. Kad bi nasledio od burazera noža, on je naravno uvijek imao prilike da dobije prvi taj, pošto je da stariji, ja bi dobio tupe noževe koji su već u startu bili tupi. Onda su se pojavili kvalitetni I onda je bio užitak. Taj moment kad, kad je dobar oštar nož za linorez I lepo, možeš sam da oceniš dubinu, da ne probušiš odmah ko magarac, da. Nego da skideš. Kako to nauči lepo, da ne bušiš ludo. Ali nema, nikad nisam, pazi, nikad mi se nije desalo da izdubim nešto veće od A5, a da ne probušim na jednom prvenstvu. Moraš, mora, od umora razlošno. A umoreš se ruka, pa da. Ove, Evo da vam objasnim šta je ljubav I posvećenost. Počeo otkazni rok pred odlazak u Minnesota. Koristim stari godišnji I umjesto da spavam, ja ustao da vas slušam. E, to je ljubav. E, za. To je ljubav. Za nagradu, da bio super za nagradu nam donesi nešto iz Minnesota. Neka bude. Ne, si nam brendu. E, najbolja poruka. Meto telegram u kuću sam sebi. Ustani Winstone, ja da legnem. A bukvalno jeste taj osjećaj skroz. Imam utisak da Alexa stalno sluša I da javlja Jeffu Bezosu. A ne samo Jeff Bezos možda me povuče za ovom stvar. Mislim, ja ne mogu ništa tako da poručim odatle, niti mi pada na pamet. Ove, tako da ako čuje da mi je ponestalo, ne znam, ono posipa za mačke u Americi... Čuju, to je obični telefoni. Pa znam, da. Juče smo pričali, ne znam šta odmah se pojavilo. Ovo. Šta su ti neku, dali neku pastu za nešto ili... Tinol pastu. odmah izašla ono kao reklama je kupio ovde. Mislim, tako da to radi. Ah, ali ustane Winston, da ja legneme jako dobro. Ovo, drveni granulat, odlična stvar za mačaći WC, ako gde ima, može se poslije kao ogrev upotrebiti. Ništa se ne baca u ovoj kući. Ne smije. Napolju kiša, radi se užasan posao, sve je sranje, onda pustim vas dvojicu koje ne zatvarate slobodnom petku I vikendu tri dana, mrzim vas I zaista je malo fali da se ukine Patreon, ali dobro, verovatno to do ponedjeljka. Ljudi, zar vam nije lepše da slušate nas kojima se nešto dešava u životu konačno? Da, neka. Ne, jadni upali, jebote, ono u našu rutinu, kuća, posao, posao, kuća, jebote, I samo negde mrdnemo kad su raspusti. Ja otišao na pijacu, dali smo uvo robota, jebote, da. Nešto se dešava. Ljudi, konačno, jebote. imamo vremena kada nam se desa naše sulude avanture koje posle možemo da vam pripričamo. Taman nam je ponestalo doživljaja iz života od pre radija. Tako je, da. Razumete? Ponestalo nam detinjstvo, ponestalo nam dosadašnjih života. Mi ljudi već 12 godina smo ovo radili, svako jebeno jutro bili na istom mestu, isto vrijeme, počeo život da vredan bude dosta, nismo više imali događaja da vam pričamo. Sad konačno se vraća, sad konačno ljudi, znate vi koliko mi sad guzimo. Sutra idem na razgovor neku pekaru. Pekara od pola šest sad, jebim ti pola šest bogova. Alarm sa mlađim I Daškom. Evo, to je taj Ryan Adams o kome smo pričali pre dva uključenja, pa smo ga malo I pustili da ga čujete. Da, ove, da čujete ove, kako vape. U bendu. A meni je ovo njegove najreplacementskije pesma. Ba, dobro, viski skroz mi je ovaj, kako se zove, skroz mi je ovaj, bože, kako zove, stavim ovo. Paul Westerberg. Paul Westerberg, da, da, da. Slušali smo I Stones ovu super novu pesmu, baš. Je ovo dobra stvar. A te nije odlična stvar. Ali dobra, ozbiljno dobra. Kao, naravno. Ovako dobru stvar su posljednji put imali na recimo, pa ne znam, neka se tatuju. O meni mislim nisu Stones od recimo od 80-ih, ono ne nisam. Da tatuju je ceo album dobro.
ali ono kao, ali nije, ima dobra pesma. Ti kažemo, poslušaj ga. Ali pa je nisu da izdaješ 3 4, ono mislim, al to je sve. Ali ja nisam ne pratim toliko, ne znam, ali ja sam slušao Bridges to Babylon i Voodoo Lounge. To je baš bulja. To je baš bulja. Ne znam, nisam slušao, nisam preslušao cele albume. Bilo bio u subotu u Napoli centrale, kida i dalje sve testo pelat na DC ambijent, jer ja nisam video ni jednu minticu da je prošla, sedeo sam bar 9 sati u lokalu. Pao se me ljutio baš psovom na italijanskom. Deć taj vas se dalje ti evo te, ali super što. A nije dalje, nije dobro se odnosno neko. Pa to sam ne, kaži, vere, vere, nešto da, viče, ali to ne znam. Mogu da dobijem još kao ovog pelata da stavim na picu. Zašto? Zašto? A dobro to zašto to njemu? A da objasni mi zašto. Može, ali zašto? Zato što to njemu huljenje, razumiješ? On ima svoj recept. Ali ja volim da malo sočnije. Nije ti dovoljno sočno. I kao, onda jedi da. Špagete, znači tako. Da. Evo ti si koji za Alan Forda. Jako mu je dobra pizza. Znači, kad možete kod Paola na pizzu, obavezno prođite. Dunavsko 27 pasaž. A čekaj, ja sam mislim, nije Mint isti pasaž. Mint je Dunavsko 29. Evo, psihopata zna. Ja pitao je Aleksu da mu kaže. Da Aleksa, gde se tete trljaju u Mintu? Gde su one što... Ali sam se svi one sprave. Što je sprave? Nisam, ne. Što pokazu to? Nisam. Meni se zavljete kad gledam te video s tim njihovo. Nima neke posebne te sprave koje nemaju drugi. Skuplje sprave. Ali su onako malo mi djelo mi custom made, razumiješ? Sve mi djelo... Nije custom made. Mlađu, pogledaj ih malo. 1389 nijansi sive. Ajde, ne, nego mi je burn after reading. Da, znam. Znaš burn after reading kad George Clooney odvede ovu arketu u McDormand, ovu, kako se zove, u podrum, da mu pokaže da. Njegov pet project. Da. E to mi sve su ih prave takve tamo. Onda, burn after reading je toliko dobar film, razumiješ? I to sam ga gledao, sam ga ponovo pre, recimo, mesec dana. Evo, javili se fanovi albuma Voodoo Lounge koji kaže to je odličan album dvojica. A vidiš, moguće da je dobar. Ja stvarno nisam. Ljudi, dobio sam, samo da kažem zašto znam, pogotovo, njega sam slušao više od Bridges to Babylon. Voodoo Lounge sam dobio, kako se zove, to je jedan prvi CD originala koji sam dobio na ovome... U firmi. Spin radio sam osvojio na muzičkom kvizu. Bilo je kao, wow, blago te, bilo sam kao, ne, niko ga poklonim, jer kao, znaš, to slušaju, kao amatori od mene. Ne, nego nije to vreme bilo. Ne, menjao. A znam, ali nije to... Voodoo Lounge se menjao za... Znam, da, ali nije to ni vreme bilo za te, da ti legne to. Znaš, stvari moraju da legnu, ako ne legnu u pravom trenutku, kao da se nisu ni desile. To je stara, tako da ne možeš. Nije, bio si klinac. Sad bi možda pustio. Koncerti Stonesa bi možda pustio. Koncerti Stonesa su dosadni, da se razumemo. Znaš, nisu kao koncerti Bruce Lee. Jesu dosadni, su, kažu fanovi. Znaš, on kao dosadni. A jebi ga, jeste. Kažu fanovi idu na koncerte. Ljudi idu već iz poštovanja da čuju stare stvari. Pa nije zato. Pa svi idu da čuju stare stvari. Ne idu ljudi da čuju nove stvari. Jebi ga, kod Springsteen idu da čuju sve stvari. A razumeš? Dobro, nije to baš tako, jebi ga. Sve, razumeš, nisu dosadni koncerti, jebi ga, koncerti su koncerti, pičku, ne idu ljudi da bi im bilo dosadno na koncert Stonesa. Koliko pričate o tom intu, rekao bi čovjek da tamo idu Dileta, Leota i Lucija, ja očekuo zajedno u isti termin. Uopšte ne idu, znači ne idu, ima da jedna dobra teta, ostale su teški prosim. Sve dobre tete. Ma, dobro. Dve, ali te dve su toliko dobre... Ali mlađe novosadske kevare su. Nisu tako dobre, nego ti je dobro novosadske to. Kevare. Usporeno je. Usporena siska koja poskakuje to ti gledaš. Novosadske kevare something. Ok, sve u redu, ali... Jasno ti prete, mislim, malo overreactingu je više to samo iz opačenosti bolesti čoveka preko puta mene i mene. Tako da nije to ništa posebno, baš toliko strašno. Ove, moje mačke, ja imam usmeni dogovor. Ako zateknem leševe štetočine ispred ambara, mogu da dobiju ostatke hrane. Kad čujem kako ljudi brišu guzu jednom od naj... sposobnijih predatora na svetu, dođe mi da se lično posjedim u taj pesak. Ne, ne, niko ovdje briše guzu. Znaš ko briše guzu mojem Greti, Lili? Da, kako je vidi, prvo je dupe oliže, to je najspešnije. To kevara, to radi prvo je dupe oliže, a ovo već ako onda okreće dupe i diže rep sama. Ne, znaš zašto to radi, zašto stimuliše da piški. Da. To radi, to im je, to je sve... Ne, a sad je ovo, baš, je sve, ovo je baš pere dupe. To im je urođeno. Ali sad majka, je počeo sama. Majka, Bože, mače, ove, majka prvi... detetu, licka, ove, pišu da bi... Da, ženskim ovim. Ženski, da bi im brez primolisala piškinje. A ovaj, kako se zove, kako smešno, mače posle nekog vremena kreni samo jednom prirodne krene, da se krene se sređuje. Ova to još ne radi, ova je još samo u fazonu. Pa bebice, gremel, pa bebice. Kad je vidim prvi put da je sela i posvetila se lizanju dupeta studiozno, onako kao što mačka radi, onda ću znati da sam miran, da mogu i da spavam. Ono, pošto kad krene se sređuje, kad uđu po perde, krene se šminkaju i sređuju dupe. Stavi je u transporter. Krene da izbeljuje anus jezikom. Gari stavi je u transporter da spava. Spava i nek ustane ujutru, onda i nek šak bazuje. Ove, mlađi, hoćemo pročitati? Može. Dogodilo.
25. septembar, što gledam na nas, hoću da plačem, da mi čuje glas, prijatelju moj, ostalo je 97 dana do kraja godine. Gde, gde, a ti i Aleksa idete za novu godinu? Na hopov, da uključim tamo, pa tamo da sami, onda kad sami uključim Aleksu i kaži mi, Aleksa, ko je najlepši na svijetu? Ko je najkuratiji na svijetu? Ko je najveći frajer na svijetu? Kaži mi, Aleksa, zlato moje, najkuratiji na svijetu, Aleksa, ko je? Who has the biggest? Bio je, si ti, Daško, dok se nije pojavio mlađa, bigus dikus. Samo kaže, biggest penis it belongs to Jonah Falcon, sjeti se onog Jonah Falcon, on je blenta, on je križanac između BC-a i Mike Birbili, onog komičara. Znači, bukvalno kao da si uzad dvojica spojio jednog i dao im penis od ovoga lipicanera. Ne, on stvarno Jonah Falcon, znam tačno ko je. Jonah Falcon u facu. Pa onako smeđi, plavi bucko, da, da, da. Pa nešto kaže, čak ga pita kao, imam kao, kako rekao, ovaj dejtujem kao sa muškarcem, kao, are you gay? Pa kao, prirodno nisam, ali kao, tu više i više seks nalazim kod gejeva, zato se oni kao lože na ogromne. Ove, kao žene to boli, kao pa mi izbjegavaju, a ovaj, ovi su upozorni sa, kao size kings, tako su zove likovi koji vole te stvari. Gari izgleda, Gari ima facu za izbjegavanje. Gari ima stvarno... Stvarno jezivi. Nije, Gari ima kada u kafanu, nešto kako, sedi sa šankom već. Kako? Stalno, što je reci, stalno kako, u kafani. Kako je Bog bacio najveći penis na svetu? A jebi ga moramo nešto na pogrešnog čovjeka. Zašto je to na pogrešnog čovjeka? Jebi ga, nešto kako to nije... A što da se upotpuni? Da se upotpuni. Jeste, prelepi uran. Se budi kurati. Znači, prelepi uran najbogatiji. Znači da Jeff Bezos ima najveći kurac na svijetu. Pa ne bi se tako ponašao. To bi bukvalno svemir bi eksplodirao. Pa mislim... Ali opet onda ne bi bio Jeff Bezos. Ne bi, pa to ti kažem, niko ne bi to radio. A ne, zamisli da jeste. Zamisli kao... Zamisli Mask da ima veći penis, ovo se ne bi zvalo X, nego bi se zvali dalje zvalo Twitter. Najbogatiji čovek koji pobeđuje na kvizovima, što je najkuratiji na svijetu, to bi, sa planeta bi se nagla tu gde on prolazi, ono. To bi baš bilo nepravda. Najkuratik čovjeka boli kurac da pobeđuje na kvizovima. Kako to ne razumeš? A ne, ali kažem, zamisli da, ne zamisli da se sklopi, da imaš, kao da, da se sklopi može. Perfect storm. Ne može i Hitler i oba jajeta, razumeš? Ne može i ono ću, no, kako ti kažem, to ne, ne ide to, razumeš? Ove, kuratost je prirodna stvar. Recimo ti ja nikad nećem biti bogati. Ne može. Nešto mora da fali. A ne može, i ja sam rekao, to je u redu. Ne može, ne, nije u redu kod nekih bude sve. Tako, tako, tako je. Tako je. A ne kao kod nas ništa. Ma to ti kažem, nemaj se vidim. Jako je važno da razumeti da zbog nečega u nekom trenutku u ranoj adolescenciji kasnije to jel da odjekuje kroz tvoju tvoj razvitak i razvoj i rast i starenje u neku neke različite anomalije. Viš koja je teška naknada neki... pamet? Teška naknada pamet bilo kao nekako. Viš koja niko nije dečađe su bili neko lepi, slatki, dobri, igrali futbol. Viš koja sam jednom u pubertetu se utišali. Kad je palo prvo zajedničko tuširanje, kad su videli gde stoje, razumiješ. Ne, to ne ima i to veze. Ja mislim da nema veze. Kako, to su druge stvari uopšte. A šta ih je natralo da budu malo ono manje, ima deci, malo manje kurčeviti, da tako kažem. Pa ima deci koje se sagore u osnovnoj školi od previše trpanja da moraju da da budu ne, nisu neki nisu neki da tako da se nisu te gurani u ambiciju ne, da su prirodno onako na školu slatki on ne znam dobri igrali fudbal dobro dobri đaci on ja znam pa da ja mislim tu ima genetike i svađe ne ne ima ima kao ima, vidiš, ima ti koji su kod meni nas meni padaju na pamet par likova iz mog pojavile gitare ti ti što igri fudbal su otišli otišli u kurac al zavisi neke devojke su ostale uz ove što su pike fudbal nas te nisu zanimale. To je meni ono fascinantno. To je u redu. Ja samo govorim o tome da su postali objektivno likovi koji su bili ono kao to kao Golden Boys i onda negde tamo... Bili su do petog. Kažem tu šestog, kad su krenuli gitare, ovi su ono ostali zapet. A nije, oni su krenuli gitare, oni su krenuli kare. Krenuli ne. Onako, kad je bilo ono zajedničko pa, tuširanje, samo su se utišali, razumeš, kao vidjeli su da... Ne, nije, nego njih su uvijek zanimali druge stvari, razumeš. To je, nikad će boli kad sam sreo 92. jednog od njih. Koji je rekao, ono, reži, ti još sviraš, u redu materija, kad ako te to zanima, to je to, razumeš, to je to. U redu, a kad te to zanima. Znaš, to je njima, on jebi ga, oni su već ušli u one proslučiće, one, naš, što fofuraju tvoji ovi vespatori. Isto, nisu to ti, to su prtljavi, ovo bili, u tome bili perjani, bruđi. To su bruđi oni, dolomite. Dolomite, dolomite, dolomite. E, znači, oni prsluci i već su ušli u to. Mlađe, ne pričamo o tome da smo otišli u različite interesovanje. Pričati, baš, ja sam imao različite, ne sad neće kažem imena, ali onako, tačno mi padaju na pamet tri momka koji su bili onako, znaš, ono, sve devojčice su ih volili, bili su slatki, najbolji igrali futbal, bili su dobri džaci. Onako, ja znam koja su ta tri momka, ja znam čovječ znači ti poznaš jednog od njih jebate. I onda samo jednom negde u sedmom, osmom, ne znam gde u sedmom, u sedmom, šestom, sedmom, osmom, samo su nekako nestali su više, nisu ih, kao da su bukvalno, kao da su se sami povukli u sebe.
A ja mislim da ima veze sa, ne znam, čini mi se. Nekako koincidira sa... Onda su ovi neki... Brate, ovi neki jednako... To se već u petom razredu dešava. Ne mislim, ne, znaš, to u, kažem ti, kod sedmog i osmog, mislim, su drugi razlozi. Da. Znaš, ne znaš šta se dešava kome u kući, kako izgleda život. Ajmo, dobro, i to može biti, da. Znaš, uglavnom, da. Vrlo često, mislim, vrlo često može dešava se da roditelji od dece traže mnogo više nego što oni mogu da pruže, pa onda da to stvara neku ranu, rani oblik depresije kod dece, razumiješ? Ko zna, razumiješ? Mislim, nemaš predstavu. Najgore biti žrtva roditeljskih ambicija. Pa to je ono, znaš, to je. Kad nam počinje istorija, mlađe? Meni istorija, dragi prijatelju, kreće od 1066. godine, kada je Harold Godwinson porazio Haralda Haradu u bici na Stamford Bridgeu, čime su okončani vikinški napadi na britanska ostrva. Znači, na mostu se nešto, brate, večeras na mostu se nalazimo, znači, nož, pištolj, sekira, viće tvoja večera, ponesi šta možeš, i onda su se našli i ovi su ih iznabadali. Kad smo kod glupih Rima, je svijet onaj istorijski snimak dočeka košarkaša Zlatnih 95. kada Tomašić peva da, sa balkona večeras je naša veća večeras Tuđman peče. Da, da. Koja beda jebote. Da, kakva ono... Koja tuga jebote. Yes, yes. Radim. Ja ti se tek meni super, što, super mi što peva sa tim glasom koji još uvek treba da provuna. Sve prvo zajedno. Da provuna, drugo što ima sve govorne mane. I jako, moj, voj, je, jako je to tu. Kontam kako se peče kod kući Tuđman. Hiljuti i to letnji. E, završio letnji Tuđman. E, gotovo letnji Tuđman. Da, vode letnji Tuđman. Ode do 22. Ovaj, lipnja, sledećeg godina ga nema. 1345. Posle tri godine bespomoćni pokušaj srpski car Dušan osvojio Ser, čime je došao do, u posjed puteva koji su vodili u Trakiju i ka poluostravu Halkidiki. Brate, to su granice srpski, brate, ništa drugo ne prihvatam. Samo to prihvatam. To su, brate, srpske granice, brate. 1396. Osmanska vojska pod komandom Bajazita prvog potoka Krišćansku vojsku pod komandom Sigismunda Luksemburškog u bici kod Nikopolja. Veliko, veliko stradanje. Gdje je Nikopolj danas? Gledali smo gdje je Nikopolj. Nikopolj je... Najkopolj. Šta smo rekli dalje? Bugarska. Bugarska. Sve je Bugarska u pičku, mati. Černomen i sve. Ne. To nije Černozem. To nije Černozem. Moj traktor pokušava, da ore. Da, da. Bitka kod Nikopolja, 25. To kaže, to je jako puno. Tu su, pazi ko je sve učestvovao. Kraljevina Škotska. Ginulo se za neslobodne. Svi su slali. Da, da, to je. Znaš ti i Škotske vojske, no, svi stigli uopšte na to. Došli dva dana kasnije. Šta je tebi? Jel ti znaš da u... To je u rad bilo bre mesecima. Da, da ovde u crkvi ovog Svetog Jure u Petrovaradinu su sahranjeni vitezovi iz loze, ne znam koje brice, iz loznice. Iz loznice. Iz vitezovi iz loznice. Vitezovi bre, Britanci neki koji su ono, koji su došli da se fajtaju tu sa Turcima. Znaš, ne, ne, znam, ali kao, zanimalo me taj stig. Trebalo je zaustaviti, ne, to je bilo jako važno zaustaviti Turke. To je... Kako? Ne, a stvarno sad ono kao tehničko pitanje. Ta bitka kod Ali Begovca bi stvarno bila ogromna. Kako su oni mlađi? Meni, ja to stvarno ne mogu da zamislim. Mislim, meni treba da ta logistika meni jasna. Kako oni, jel oni, jel dva pred dva vojskovi, dva cara, koji će oni ugovore bitku. Pa da, ne, nego zna se, ovaj krene s vojskom, onda ovi javljaju gde on dolazi. Ok, ovaj kažu, ako ovaj kreće sa severa ka jugu, ovaj će jugu ka severu, trebalo bi ovim tempom da se sretnu 13. augusta. Pa traži se, jure se, traži. Prvo, jedan drugo vojska idu kuće, prirodno može se ide. Dalje. Meni je jasno da uvek kao bitku predvodi onaj ko je najbliži neprijatelj. Naprimjer, taj Eugen Savojski je bio blizu Turcima. Kao bio je najveća faca iz Habsburgskog... Ovaj, kako se blizu Turcima. Pa mislim, nije mogu da predvodi, yes. Nije mogu da predvodi lupamo on norveški kralj, naravno petama, da on predvodi, on da, predvodi. Ali ovi što mu dolaze u pomoć iz daljih krajeva. Dolaze svi zato što znaju šta kako, se dešava. Brate mili? Šta kako? Znaš, ovaj pa kažu, na osnovu, čekajte. To mi nije stvarno. Ja ću ti objasniti kako. Na osnovu rođačkih veza. Ne, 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 jasno mi je kud oni tamo, nego kako su znali kad da dođu i gde u ono vreme. Kako kako pa oglasnik dođe konjem, jebote pa javi. I kaže biće fight krenite, brate, njemu treba mesec, njemu, znaš koliko mu treba. Pa Turcija treba 2 godine da dođe odande sa celom vojskom. Šta je to sa ovim? Koliko, pa to mi nije jasno kako znaju da će biti. A dobro, i ono i taj deta bitka, zapravo mi zamišljamo bitku kao ono jedan dan fajta, to što je trajalo mesecima. Evo sad ću ti objasniti. Šta bitka kod Petrovaradina trajala nešto 40 dana, tako? Nije trajala 40 dana, ali trajala je velje 3 dana, lupi. Ne, ne, više, više, da sigurno više. Ne, pa bilo... meštanje sve, ali sama bitka, kad kreneš da... Ja, brate, mislim da je sama bitka imala etape, da je bilo pa, čak bilo ono kao... Je, tipa, da, ono verovatno, kao, verovatno. Da je bilo ono, što kažu, stalemate, ono... A znate da se desio, da se u... Evo sad ću objasniti, da shvatiš raznolikost vojske u jednoj vojsci. Meni je jasno odakle oni tu izašli. Zašto je zašto su tu? Desila bitka
između Habsburgskih trupa samih jednih protiv, protiv drugih. Pa ne, jer su mislili, jer su mislili, jer su tur, jer su husari kupili rakiju od ovih kako se zove od Vlaha i napili se i prešli reku i kad su krenuli se vraćaju pijani, ovi mislili dolaze Turci, krenuo napali, rat. Ja. Stigo na kraju Turci kad su stigli više nije ostalo ništa od vojske, oni su se povukli, su se sebe pobili. Ne mogu ja ovde doći Ivanče rekao ovde minimum rata ne mogu da održim. Mislim dešavalo su se i takve stvari. Na primer taj kreće Škotske, mislim taj treba krene 3 mjeseca pre od ovih što se što su zakazali bitku. Da recimo nije on krenuo iz Škotske, on je možda recimo već bio na nekom, on je već bio u Francuskoj. Da, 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 već je vojevo nešto. Već je on vojevo negde, razumeš. Isto po rođačkoj liniji. Pa naravno, po rođačkoj liniji. Da. Tako da nije on sad krenuo, znači nisu oni iz Amerike. Ne, dobro su oni stigli tako masovno, da hoću kažem, dobro su oni stigli tako masovno da poginu, sad su bili raštrkani i da buševi nisu išli redovno do bojišta. Pa, da, dobro, da. I sedeći bili tako. Znaš kad su ovi u Prvom svjetskom ratu išli taksijem, je fikao da stignu. To su Francuzi. Pa da. To pre po toj istoriji. Da, da, da. Znao, da, ali bilo kao moram stići bit koji počne počne rat pisati mati. Nisu oni išli taksijem, nego su između ostalog i taksi angažovani da vede trupe. Mislim, ali to sad stigli, to ti kažemo. Da, da, da. Dok li idete, idem na, ovaj, kako se zove, u rov, aha, znači do pravog rova, okej. Okay, da, nemojte praznik, još noćne tarife, kao nema odrati sad, ono. 1493. Kristofor Kolumbo isplovio iz luke, ovaj, a zamislio nešto baš jako veruju sebe, kažu, kao, ostanite, sačekajte me. Tako brzo čekao, da vas čekaj. Taksimetar, slobodno, čekaj me. Kao, vraci 1918. Koliko je bilo? 6 miliona franaka. Kolumbo isplovio iz Luke Kadizna drugo putovanje u Novi Svet, to je već tada već znao gde ide, to jest nije znao gde ide, a znao će doći do kopna. Nije on znao zapravo gde ide do nekog čega, nije on zapravo ni znao do kraja života šta je naša tačno. Tačno, tako. Mora neko to da mu da izmapira. Pa onda 1513. Konkvistador Balboa je, i to ne Roki, na obali današnjeg Dajrena u Panami postavio prvi, postao prvi ljopodin koji je ugledao Tihi okean iz Novog Sveta, bravo, predivan Tihi okean. Ja moram da kažem da sam video i Pacifik i Atlantik. Da sam se kupao u Atlantiku, u Pacifiku sam samo noge zamočio. Stvarno. Što malo zanimljivo, Atlantik je bio topliji od Pacifika u tom trenutku. A pa dobro, imaš, imaš razne Atlantike, imaš severni Atlantik. Dobro, ima Atlantik vodka. Ima Atlantik vodka. Da, da. Pa onda, ja mogu da si prikričiti 1954. Polako, još 32. Španska pokrajina Katalonija dobila autonomiju, a 43. Sovjetska crvena armija u drugom svjetskom ratu oslobodila Smolensk. Pa imate, imate u ovome, kad smo kod Katalonije i Španije, imate u Institutu Cervantes u galeriji, to je tamo u centru Beogradu, Knez Mihajlo, pa Čike Ljubina tamo na Skver, ove, u galeriji imate ove, originalni, one, to se zvalo antifašistički udžbenik. To je bio pokušaj republikanske vlade da opismeni i nauči da računaju svoje vojnike u španskom građanskom ratu. To je jedan od najlepših ove, primjera dizajna nekog učila ikada i dan danas. I, idete, pogledajte, stoje originalne ove, kako se zove, table i originalni negativi i gomila još ono, ovaj, kao kažem, štampanih materijala iz perioda španskog građanskog rata. Mnogo, mnogo je lepo. I ovaj super je plakat koji dobijete na ulazu koji je kao se smota u program, tako da preporučam toplo, ima oba izdanja su tamo izložena. Super izgleda. Ovaj 1954. može, ili imaš rat drugi svjetski. Izvoli udri. Elvis Presley izdao svoj drugi single za Sun Records, odnosno drugi single uopšte. Prvi je Death of Our Mama, drugi je... A drugi je Good Rockin' Tonight. A, kakva stvarčina. Da, i što je ovaj, najluđe, Good Rockin' Tonight je obrada. Vinoni Harris iz 1948. Pa ti vidi. Čekao, pesma sa tekstom Rockin je postala 48. Kako ne, kako ne. Dobro rokanje večeras. Tu kod Elvisa, ko ide na njegovog imenika, na njegovog imenjaka u Peštu? Kostelo? Nastupa Elvis Kostelo. A s čime? Koji materijal? Znaš da je imao, ono, ja bi išao je pre par godine. Ja, on sa, ne znam. Je li... A je ovih stela i neka cura, valjda, zajedno. A, da, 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 Jana Kral, neko. To je dosadno u pičku materiju. A ja risko ste ali da ga gledam. No, ne, ne, jako je dosadno. Ne, ne, ne. Mi izgleda. Išao je sada, znaš šta je fora, što je išao sad na evropsku turniju koju je otkazao, znaš, pa sad ide sa Attractions. To? Da, da, da. A ne, nije sa Attractions, ali izvodi taj materijal. Išla je, bila je turneja. Sad će izvoditi taj materijal. Išao je, išla je turneja, sa, išao je sa nekako impostersima, ali je materijal bio, ovaj, ali se, kao sad ide sa boomersima. Sad ide sa boomersima i... Pa ja bi to išao gledam, ja mogu stvarno gledam njegove, ne mogu da gledam njegove jazz pokušaje. Ne, sa zgađačima lepog pa na uživanja njinsima ti će isto biti. Pa Elvis, brate, Kostel, jedan da gledam šta me kažem ti, ono, išmio je nešto, treba da dođe u
Pulu. Zaječar, da. Sa na onim tim njegovim, ne mogu njih zadnjih, to ne mogu slušati stvarno. Koliko ja njega obožavam. Pa, brat, ti gledaš Elvisa, šta me briga. Ono. Druga Elvisa ne mogu da im kad je umro. Od prežderavanja, daj da im ovog je briga, to je to. Ove, 64. Temptations. Mm-hmm. My girl, my girl. Na današnji dan ga snimeše. Ovaj napisali Smokey Robinson i Ronald White. Mm-hmm. Pesma je bila prvi ovaj number one hit, a oni su imali, ljudi moji, 15 number one hitova u karijeri. Nego šta. Legende. Apsolutne. 57. Pripadnici američke armije su dopratili 9 crnih učenika u srednju školu u Little Rocku, kada je naloženo da ove, se prekine segregacija. Kako je to? To je jedan od omiljenih momenta u američkoj istoriji. Da, da, da. Kada je predsjednik rekao, mm-hmm, ustav važi na teritoriji celih Sjedinjenih Američkih Država. Stvari koje nas napravim u federal law će važiti i ne zanima me šta su vaše tradicije i izgovori. Jebale vas tradicije. Naravno. I onda je, ove, kako se je poslao National Guard, a mislim da... Ja mislim da to nacionalna garda sprovela, šta piše monitor? Nacionalna garda je sprovela učenike unutra, ušli na oružani ajkurac. Vojska nije mogla. Znaš zašto postoji nacionalna garda? Što vojska ne sme da se angažuje na teritoriji. Da. Ove, 1965. Ja nisam znao da su Beatles imali svoje u Americi. Ove, od 65. do 68. da su oni imali cartoon series. Kao Monkeys i kao ovi, kako se zove ostaje. Znači, Beatles cartoon series, prve epizode se zvala I Wanna Hold Your Hand. Kaže, I had the group exploring the ocean floor in a diving bell, where they met a lovesick octopus. To je bio zaplet. Divno. Mary Hopkins došla na prvo mesto sa svojim jednim pesmom koju znate od nje ikada, to je, znaš koja? Those were the days, my friend. Na prvo mesto engleske top liste na današnji dan 1900. Ovaj kako se zove 68. Verovali ne 62. Sonny Liston postao svetski bokserski šampion teške kategorije. Patersona nokautirao. Znaš da je Mary Hopkins bila prva osoba koju su Beatlesi kao potpisali za svoju, znaš, Beatlesi napravili svoju izdavačku kuću Apple Records. Pre Apple kompanija su imali Apple Records, sa Brianom Epsteinom su to organizovali i prva kao da izdaju svoje, da bi imali, pošto to je bila pod kuća onog EMI Parlophona za koga su izdali sve, ali kao da imaju svoju kontrolu nad svojom muzikom i ono kao da im niko ništa ne govori, imali su svoj label, a onda su i drugi neki. Počeli da bi ali Mary Hopkins je bila prva. Mm-hmm. 69. John Lennon snimio Cold Turkey sa Ericom Clapton, Ringo Starom, Klausom, Wurmanom i Jokom. Cold Turkey! Da. Posle smo je slušali u obradi Nas Nomada. Da. 1990. Sad bez bezbeznosti. Čekaj. David, kako se... Ja, ti znaš li Partridge Family? To je ogromno bilo. To nikad nije zaživjelo van... Šta je to? A to je neka... Neki ono kao TV show koji je bio isto povezan sa ovim, kako se zove, muzički TV show, ali kao Partridge Family je bila kao igrana emisija koja je trebala da promoviše to. To nikad nije van Amerike zaživelo. Black Sabbath snimali svoj četvrti album, Black Sabbath 4. Mm-hmm. To je 72. izašlo. Mm-hmm. Pa onda imamo... 73. američki vezinski broj Skylab spustio se u Pacifik s 3 člana posade, koji su proveli 59 dana u orbiti oko Zemlje. Paul McCartney i Wings otvirali istorijski koncert 1976. na Trgu Svetog Marka u Veneciji, gde su sakupljali pare za rekonstrukciju tog trga. 80. John Bonham, popularni Bonzo, umreja. Na današnji dan ima 32 godine. After a heavy drinking session, nađen je mrtav u kući gitariste Jimmy Page'a, što je, kako se zove, razlog smrti je asfiksijacija, odnosno gušenje, nakon što je udahnuo sobstvenu povrećku nakon toga što je popio užasno mnogo votke. Da, to se desilo i Kit Moonu, je li tako? Ili ne? Ja on je neki tablo se voštio, ili ne? Ne. Kit Moon, ko je bio, ne, Brian... Brian Jones, ko je bazijenu bio? Brian Jones. Brian Jones i da, pa i Jimi Hendrix, ili tako? Ne, Brian Jones bio u bazenu, a ne u bazenu, Jimmy je u suv bio. Da. A Jimmy se ugušio, Jimi Hendrix se ugušio na sobstvu povrću. I Bon Scott. I Bon Scott. I on se ugušio na povrću. Da, evo, pošto se razvaljivali. Što bi rekli Turbo Negro? What is rock? Rock is the possibility of choking on your own vomit. Užas. Tako je. Ovej, 90. Nirvana promenila originalnog bubnjara, zamenila ga sa Devom Grohlom, koji je došao iz benda kog mlađo? Dave Grohl, nema pojma. Hardcore legend Scream. A on je Scream. Nema pojma.
dva fana su bile izbodena, a 20 uhapšeno na koncertu Ozzy Osbourne u Oklahoma City u 92. Ne znam, onda imamo ovaj to je kod nas već krenulo rokanja teško martinjanje. 1993. Nirvana izdala svoj dosadni sranji album koji vole ljudi koji nemaju ukusa In Utero ili In Uretro. Ali ja bi sam mogao poslušati to čujem kako zvuči. I dalje me zanima. Ne, i dalje da se drndam. Probao sam ja sve to da vidim da li sam nešto propustio, pa sam uzao Nirvanu, stavio ono Geffen Records albums, pustio i bio uzao kao, ne, bio sam upravo i sve i danas. A ček, Smells Like Teen Spirit je dosadan ceo album, pa nije dosadan. Pa dobro, možete ne radi, ali nije to, nije loš. Ja se to vrijeme slušao Bad Religion. Pa dobro, ove, slušaj 95. Courtney Love osuđena na jednu godinu zatvora, koja je pretvorena u uslovnu i naplaćena je $1000 kazne. Na evo Courtney Love, recimo, za razliku od Yoko Ono. Zato što je ispičkala, znaš koga je ispičkala 95. Ono iz Bikini Kill, Kathleen Hanu. Bar ono na no, kod jaka ova je bi ga velika i jaka dobila je na tuče tuče na ženskoj levici ne ali ovi da talentovana je bi ga barem što se tiče gitare za sviranje i pravljenje pesama a sad kako je tuči je izgleda se tu pokazalo dobro Bill Wyman je bio prvi album prvi čovjek prvi umetnik koji je izdao prvi MP3 album kao zvanično izdanje 99. Stvarno da i prvi album na MP3 Eto, da, tako da je ovaj kako se zove Bill Wyman, da on prvi se vratio sad na mislim da im svira na ono. Svira, oni ali Paul McCartney. Paul McCartney onda. Da, da, super. A gde je trenutni basista ovaj koji je trenutni basista Stones ovaj? Pa on je bio stari basista, pa je napustio pa je sada? Ko je Turing, ko je uspre u zadnjih 20 godina? Ne, sviraju oni crni basista sa kapom, sa onom kapicom da. Naopako, taj im svira 30 godina, što razvaljuje, što živi s basom. Što ne znaš gde počinje čovjek, da, da, a prestaje bas. Da, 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 99. Liam Gallagher je zaustavljen od strane ovaj, carine nakon povratka iz Amerike i na platnicu 1300 funti kazne, jer nije ovaj, pokušao da prošvira bundu. Kako je dobar socijal. Podržavam. Kakav giga moralac. Podržavam totalni, totalni, totalni. Okay, Kevi garant nosi. Ove, šta još imamo ovako dobro? 2007. Foo Fighters izdali svoj šesti album Echo Silence, Patience and Grace. Pa onda... šta još imamo ovde kuća Kurta Cobaina u kojoj se rodio odrastao u Aberdeen, Washingtonu prodata 2013. za $500,000 i a u kući 2017. Kuta Kobejna rastu druga deca neki novi punksi Tom Petty Heartbreakers i 2017. nastupili u Hollywood Bowlu i to će ne znajući tada bio to poslednji njihov ovaj, koncert jer je ovaj, kako se je umro, Tom Petty umro 2. oktobra 2017. i to su završili poslednji svakom svi kod svirili naravno bila American Girl ko je ovde sa sela? Neka digne ruku. Dobro je. Dobro je. Ima mnogo seljaka, to je dobro. Radio Daško i Mlađa. Prvi program. Kako nerviraš? Što to što je? A mi stalno čoveka. Ne pratim, stalno mi iskači. Kao više njega vidim nego Min Pilates jebote. Gledaš, šta ga gledaš? Nemu, ne, stalno će Min Pilates gledam. Ju. A ovo mi iskače ne gledam. Ujde zajedno, neki, imamo nekog, je vama ta iskače na Instagramu, moguće, pošto su mi svi debili, imamo slične interesovanja. Ove, iskače nam neki, kao recimo kad bi Vlado Jet imao 25 kila, umesto što 125 kila. Ne, ne liči uopšte na Vlado Jet. A ima to, to neko nošenje. Aha. Ali liči ne, on sebe, fura, on sebe fura da je kao Chris Christopherson, to je on, to on fura sebe. Ukršteni Chris Christopherson, Kurt Cobain i Vlado Jet, ali mršav čovjek, moja mama je to zvala Egeda. To je najbolji izraz na svijetu, Egeda. Onako sam onako okačen, i kao hoda, tako, i nosi one skinny jeans, kao jako je, jako je ono, kao, on je kao rock fashion. Koji ga prebio bi ga, Mozart, koliko me nervira. Ružno se oblači, drugo, izgleda kod ti. Cool. E, izgleda kod ti H&M, ne kakav H&M, izgleda kod ti neki ono, mango. Kod ti ispadne, ja. Ne, kao ti neki mango. Da, da ga, ono, baš je mango, mango Zara model. Mango, mango maneken, razumeš. Kako, to, on, on, znaš ko je ono, on je kao, za koga su vam ove pantalone, jebem vam sve, ne, za ovog lika. Za tog lika. Da. Taj gari meni liči na likove sa ono reklama za, za mobilne telefone, porodica sretna kao ćale uspešan ili kao došla uspešna porodica da kupi. Došla siromašna porodica sa budućnošću da uzme kredit, razumeš? Pa jedan ćali izgleda tako. Ukućio se u sobstvenom prolivu. Je li to, to bilo negde? Bilo negde? Sigurno je bilo. No, sigurno je neka dobra parodija. Ugušio se u sobstvenom. Odvratno izgleda čovjek u srednje više nervira ta njega kljakavost.
Podsjeća me na jednog Bugarina kojeg sam upoznao, onda me zato me nervira dodatno. Mi ljudi koji imaju muziku sve, koji se totalno kura da Johnny Thunders mi i nosi ljudi, se oblači. Mi ljudi koji imaju muziku sve, a malo volimo samo i da, jel, da izgledamo kao, kao muzika koju slušamo. Kako nam na kurac idu pozeri, reci? Pa i ceo život, ceo život pozera i nam tako ide na dom. Da kupi jakno, ne kupi gitaru, pa treba ubiti. E pa baš, ono, što je mrš, gde ti gitaru? Ali diš ovaj, ono ovaj se oblači cijela. Ovo ima frizera, mršu pičku materiju. Ubre, čekaj, malo, frizera, malo poruka. Da mu napravi frizuru za taj dan, pa ono, pa jebem ti sve, ono, znači. Ove, kad su skacu. Bi ga šutno po tim nogama. Bi ga šutno po tim. Pokosio bi ga. Pokosio bi ga. Tako je, jako nervirano. Čekaj, kad, kad sam prvi put u fajtu, kad sam bili osmi razred, kad sam prvi put vidio kvalitetnu pokošnju u fajtu. Ja vidio. Ja, ja sam bio za onko, ju, ovaj baš zna da bije. Da, kod nas. Milenko pokosio Deju. Sada će se ko sadna. Ali moram da kažem jednu stvar. Koristio je blagodeti ovog... blagodeti poda koji je bio jako glatak, tako da lako mu je to išlo. Ovde je Đile izvesnog Zorana pokosio, da, koji je mislio da je ovaj neki ono, easy. Ne znam kako ikom palo pamet da, da Đile može da bude bilo šta osim ostrvina koju neš nikad prebiti. Ono. Ove, znaš, ono, kad oni agresivni misle da je, da je onaj krupni tihi lik, ne. Pa krupni je budalo jedna, ono, samo ga čačnite gde treba pa ćete dobiti. Pa dobro, to je instant karma. Bukalo, to je baš bilo to. O, kako to bilo dobro, kao da ga Šinobus udari, bilo kao, ujebote, šta je ovo bilo? Kad su Stonesi svirali tamo u BG, u Snoop Dogg je bio na Exitu isto veče, bila sam u dilemi gde da idem čitati dve minute, a Snoop i dalje jedan od najkoncerta ikada. Boga mi, meni je to baš onako tiganje vatra. Ove, a gde su to mladene bolje tete nego u Mintu? Ajde, evo reci nam. Daško, dobar čovjek, razume tematiku. Mlađe mi mogao da se vrati i petkom da radi. Počeo je da besni ovako odmoran. Ja mislim samo da preterujete sa Mintom, to sam samo želeo da kažem. Kako da ga, možete, da ga možete preteruje s gledanjem Instagrama? Pa, ideali, pa idealizujete ga. Ono. Znaš kad zove policiju? Kad krenemo da se okupljamo ispred. A evo te, ono, kad okej, mislim, policiju. Kažem, dobra je tetka teta. Krivo ti je, Daško, nemaš tanke rokerske noge. Dobra je tetka teta, stvarno, ono, nemam priče. Ove ostale tete nisu toliko dobre, nego su samo srećne i zadovoljne, jer su u treningu i ja to pozdravljam i volim. Imam tri takva lepa futbolera iz osnove, nisu se pobukli u sebe, nego u kladionicu. U seriji The Boys koji odbijate da gledate ima super heroj Rus sa ogromnim penisom koji davi ljude njime. Ne odbijamo da gledamo. Ne, ušio se u sobstvenom prolivu, ću da se smijem do kraja dana. Kako je dobro, kako je, kao rock and roll smrt. Ovaj kaže lik izgleda tako da bi ga se uplašio kad bi ga sreo u Željezničkom parku, jeziv se jezivim osmehom, a to mislite na ovog načina, našli ste ga i vi, niste, tako ste znali na kome pričamo. Ovaj kakve su to egede, baba, tetka, pokojna, di ste vas dvoje bili, ja zvalu crkvi, ste vidjeli vidu, ne, na Sinaj smo bili, ju, šta ćeš tamo s bosancima? Ovej... A nisam znao šta znači egeda, znam za izraz, ali ne znam ga vidi ga egeda. Tako da, mršavi, tako pogureni, sam tako kao... Babo je moj pričao. Egeda, odličan izraz. Ne znam odakle to... Kako si mi razmišlja šta je to znači? Ja sam ovdje, znaš šta, kada čujem nešto... Savi je egeda. Egeda, da. Nisko je egeda. Ali ja kad čujem nešto... Razumio da je egedav. Ja sam to mislio da je egeda, da. Ali je bilo fora, kad čuješ neki izraz, ja sam, na primjer, znaš kad si klinac, to mi je omiljeno, kad si klinac po vašoj kući važe neki izrazi za koje, za koje misliš da su standard. I onda izađeš napolje i da to niko ne govori. Da, i kuhinja, i ono misliš kada je kuhinja, da je ova kakva je to, ova kuhinja, da je takva svuda. Znaš, to i vidiš posle da nije. Misliš neko. Šta jedu ljudi? Pa da, ima neki deo, ono naš... Ja se sjećam prvi put kad je bilo kao, kad sam otišao, ne znam, kao, e, kao, pa je kao, nešto, možete, kao, šta ćemo njema, kao, može moče, šta su moče? Da, kao, pa pofezne, kod nas se zvale moče. I onda sam ja pao nesvjes na pofezne, kad sam prvi put čuo pofezne. Kako se zvali prženici? Drugar Kreša iz Subotice rekao pofezne, kao, šta? Pa da, a kako ste vi zvali? Moče, u kući naše moče. Kod nas su moče. Prženice je bilo... Prženice kako se suv hleb na plot. Prne, prženice su isto bile moče u Beogradu, ali sam bio fazonko, skonto sam šta je kad su rekli. Da su to, a pofezne su mi bili kao, šta? Kod nas prženice su kad se hleb zaprži ovako, pa se trlja beli luk na njega. Aha, to je bilo dvopak, mislim. To je dvopak, pa to su prženice. Kasnije brusketi. Da, brusketi u životu. Da, da, da. A ovaj... Brusketi govneti. Šta smo još imali, čekaj, neki izraz. Što sam bio srećen, kad sam, ja sam bio apsolutno ubeđen da moja keva je izmislila hitri pekač izraz. Kad sam čuo da ga koristi drugi, bio sam jako srećen. Čekaj, šta je još bilo? Sjeti se da nekih izraza za koje su, koji nisu baš bili, ono, koji nisu bili, ovaj,
opšti, a u vašoj kući su se prihvatili. Da, ne znam, ne mogu se sjetiti. Da smo mi nešto zvali nekako. Je bilo nešto što smo baš pogrešno zvali, što me kao moji naučili pogrešno, pa sam tako ono, kasnije video da to nije to. Pa nisam. Rim rođendan je vlađa. Rođendan je Friedrich Wilhelm II, pruski kralj, na onda 1866. Thomas Hunt Morgan, Tom američki Hunt. Biolog i genetičar. Pa Aleksandro Pertini, čuvene Pertini i Igračke, šalim se, italijanski državnik, pa Faulkner, američki pisac, Aleksandar Vučo, srpski pisac, preminuo 1985. Jer za njega je bila udata Katarina... Olivera, izvinjam se. Moguće. Koje godine je rođen? Koje godine je rođen? Olivera Katarina, 1897. Aha. Nešto mi je to, brate. Zašto umro 85. Pa kako bi mogla biti? Kako stigao? Pa je dobro to što kažeš, možda i nije. Kada je uste? Šostaković, ruski kompozitor. Pa onda Todorović, Mijalko Todorović. Kako to zajebano kad zoveš Mijalko? Znači svaki put ti pogrešno napišu ime. Znaš koliko je Mijalko? Meni je najbolje kad mi napišu Daško Milinković. Kad on to da, mi je onako... Da, da, ili mi je, bilo je, kako mi je lik u pošti, kad je rekao, kako Marjanović? E, aj sad me stvarno zajebavaš. Da, da, ali je ono... Znaš, ovo Daško si čuo, a Milinović ti je Marjanović. Pa jebi govno, ono. Tanasije Uzunović napustio nas ove godine sekretar zbora i SS-a u isto vrijeme. Nomen est omen. Čovjek koji je bio kako izgledao? Ne, stvarno je sve vrijeme i uvijek je glumio Nemci i Ustaše, to jest Nemci i Četnike i jebi ga izgleda da je za života ne, i negovao to. Kako dobro, ovaj što na ovom mjestu da čitamo ove kao muzički... Ne, je stvarno nešto kao desno orijentisan. Ko? Tanasije Uzunović, jesi, ono kao bukvalno mislim bio neki ono jeziv je bio. Znači, da, bukvalno ono, do smrti je bio redovan na svim tim ono... Ja jedinu stvar privatno vezanu za njega znam tuču sa Ivanom Bekjarevim. Znači, da, da, bukvalno, da, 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 apsolutno jednu sekundu bio života Tanasije Uzunovića, osim da me plašio bio kao... Bio desniji od Četnika, razumiješ, kao mi se biće Ljotićevac privatno. Da. Ove, Četnik sigurno možda i Ljotićevac. Ove, imam... Michael Douglas, recimo, 44. godine. 1930. Michael Douglas je jako mator. A čuveni Shel Silverstein, 1930. američki singer-songwriter, cartoonist, screenwriter. E, znaš ko je 51. godište? Mark Hamill. Mark Hamill, znači njega nego znaš mi Shel Silverstein, nisam znao da on imao, jebote, imao i ovaj number one hit. Koji? A i on, pa je on pisao ono Shel Silverstein, jer on napisao Dobro drvo i tako to te knjige, misli da jeste. One dečije slikovnice, znaš one? Da, znam. To, neki od tih tako, komadić koji nedostaje, tako nešto, ne znam. Nešto su bili, te knjige su mi bile zanimljive ono mjesec dana kad sam učitelj. Kako ne, good wood is hard to find. Good wood is very hard to find. Na današnji dan rođen je recimo John Locke iz grupe Spirit, čuveni, pa onda Bill Mundy iz ovaj bubnjar iz zapadnog benda Mothers of Invention, taj genije. Ne, Christopher Reeve je rođen na današnjem 52. godište, žalosno, prerano nas napustio nakon ove tragedije koju je doživio kaj pao s konja. Da. Jerry Penrod iz Iron Butterfly in the Garden of Eden. Znaš ko je 58. godište? Srpski Miki, američki Miki Krstović. A, Miki Rurg. Michael Madsen. A, Michael Madsen. Ne znam kako to ga nazvao. Jeste, Miki Rurg. Ovo jeste više, je on Miki Krstović. Slušaj, američki glumac, producent, reditelj, pisac, pesnik i fotograf. Nisam da je pesnik, pisao je pesme. Ne, čuveni Vomak i Vomak, to su bili Cecil i Linda. Cecil je rođena današnji dan, pa je onda umro Steve Mackey, saksofonista koji je svirao sa Violent Femmes, Stooges i ostalima. Snake, Finger, Commander Scottie Cody. Scottie Pippen, Will Smith. Da li znaš ko je? Sećaš Zuke? Zetrin, Keita, Jones i Michael Douglas imaju isti dan rođena. Da, da, to znam. Da. A znaš, sećaš Zukera u stvari. Zukero, kako neđeš sveta. Ovo, kako se zove. Sands on the door, Steve Severin, Steve Severin, basista i Suzy and the Banshees, 55. godište, pa je onda rođen Will Smith, 68. Pa je... Kvalac, 80. Rođen Richie Edwards, basista iz Darknessa, pa je rođen Childish Gambino, 83. čuveni ovaj, popularni reper, ovaj, vole ga mladi, popularan danas. Vreme da čekiramo vremenske prilike za 25. septembra. Koji ste carevi, radim pa na pauzi upalim u pola 9, vidim šta kažete na ono Kosovo, a vi u rođendanima. Dobre. Kaže, odlična stvar, tačno bi prebila nekog sad.
Uzunović je recitao pesmu Slavu Tita, vidio sam njegovo ime na posteru u muzeju u Tršiću. Zašto ovaj u Tršiću Slavu Tita, tamo je Vuk Karadžić, koliko ja znam. Mm. Sigurno su ga puškom terali, da, da, ima je bilo jako teško. Ja to kad kažem, ljudi, ti neki ljudi koji su bili poznati dokom stare Jugoslavije i danas, pa kad za njih kažem da su četnici i to sve dalje desno, naravno da je to ovaj od 90. pa nadalje. Mm. Naravno, ne brin, nisu, to se setili te kasnije kad je... Da. Mijalko Todorović, a.k.a. drug plavi španski borač, jedan od osnivača JSD Partizan. To vidiš, lepo ime Mijalko. Kaže, drugar Todorić nikoga nikad nije prvo tako nazvao, nego normalno Todorović. A Ugljarević, je bilo Ugljarević nekada? Nije bilo Ugljarević, bilo je Vrdarević, Čandarević. Kod nas je Rimfleš zvao Kuvanje. Kuvanje? Kuvanje sa dugima. Mm-hmm. Kuvanje, kod nas je Rimfleš zvao Kuvanje. Ili Kuvanje, ne Kuvanje. Šta je Rimfleš u stvari? E, Egede u stvari znači Veline na mađarskom. A? I kod nas, poreklom iz Beodre, se obila to koristi. Mm. Ako Egede, onda, Bundeš Kenjer. Bundeš Kenjer je moče. To su moče. Moče, da, da, da. Da, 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 da. Ovej, Klebo Bundi u stvari znači Bundeš Kenjer. Iskreno gledaš Daryla Dixona, jel ima, jer Daryl Dixon ima svoju spin-off seriju, majko Božja. Gledat ću mamu mu. Gledat. Sve imaju, imaju ovo dvoje, idu posebno, imaju ovo da. Dvoje. Ne, svak, sve, mislim da su zajedno... Dosta mi je bitno čujem vaše stručno mišljenje. Kate Oficijal na Instagramu, joj ljudi, Kate Oficijal, znamo, znamo. Nisam to pratio, ali eto, idemo u nove, malo da se uvučemo. Mlađo, volet ćeš Kate Oficijal. Jel jeste? Da, da, da. Alternativna riđoko su presisata. Idi u pičku, ma čekaj. Jel Jessica Chastainasta, to ti meni reci. Ja nisam fan tako Jessica Chastain kao ti, ovo je mnogo konkretnije. Ovo je mnogo konkretnije, čekaj ti nađe. Dobro, ajde, ti za meni nađe da ti ja govorim vremenske prilike. 16 stepeni u Subotici, Sombor 16, Novi Sad 16, Kikinda 17, Banatski Karlovac 17, Loznica 14, Mitrovica 15, Valjevo 14, Beograd 14, svuda je kiša i džrmljavina. Jedino je rosulja u Kvagujevcu. Rekli smo šta je rosulja. Sveska Paljonka 15, Veliko Gradište 16, Black Top, tamo je magluština, ne pada kiša. Izvolite, dragi prijatelji. Samo sekund, sad se sjeti da mislim, pa ja sajko znam. Ej, popravi se vreme, sutra više peste kiša. Pazi, mene nesrećnika od malena, od sve muke pesme pevam. Pevaš. Ja koji se sećam zašto sam koju dobru ribu otpretio sa Instagrama, koji sam jadni od samog praćenja. Ajde, psihopato, izvoli. Pa ne, bilo je kao za, bilo ne, nešto je bilo neko litijašenje bilo Crne Gori, nešto za ovu konkretno. Pa za koju? Pa za Kate Official bilo nešto sam bio... Kate Official domaće riba? Da, pa da. Da me zabotio. Pa, još pre, sad će manje još pre da je zaprati. Može sretneš negdje. A nešto je bilo nešto tipa... Da, nešto je bilo nešto... Kao moj veliki drug Vlado Grif, paš i ti si pičan. Naravno. Ne može, zdravo. Odrka je odmah. Odrka odmah, zdravo. Ne može. Znaš što ja principio? Ma nego šta? To mene razlika od prosječnog paćenika, što ja to ne mogu tako. Ja isto ne mogu, ja ne mogu. Ne, to tek tako da je vi, kad vidite... Ja protiv se, nisi običan kreten, ja sam posebno... Ja prvo moram da upoznam, ja prvo moram da gledam Kevu na Instagramu, da se upoznam sa roditeljima zaprati, na Instagramu. Zaprati majku. Zaprati majku, drka i na čerku. Sara pravilo, pa naravno. Pa nisam ja neka, prostačina. Nisam kao neki prostaci da to ja tako radi. Ja sam možda jadnik, ali sam ne takav jadnik. Je, nisam ja drka džija bez korena. Tako je. Razumeš, imam ja neke svoje principe. Dok li si stigao mlađe iz Crnog Vrha? Ma ja sam sve odradio. Aj, Negotin i Zlatibor i Sjenica 11 i svude Kraljevo 15, pada kiša. Najladnije u Sjenicu, svugde pada kiša. Ceo Srbije pada kiša. To se redko dešava. Dok Rosulja u Kragujevcu, a Grđrmisa... vidi. I sa istok, sa jugoistoka dolazi... Pravoslavlje. U vidu ove svetlosti, sunca. Dimitrovgrad 15, Vranje 16. Tamo je pretežno oblačno sa ovaj razvedravanje. Ljudi, do kraja nedelje izgleda lepo vreme. Znači, sutra kažu 26 stepeni, 27 maksimalno. Znači, bit će ujutro i za rokensku jaknu i za kasnije vezat duks oko struka, pa vi vidite. A da idete ko Egeda. Ko zna? Ja znam. Ja sam iz Sente. Mhm. A šta ti znaš? Mađarski. Alarm sa Mlađom i Daškom. 8 je časova. Radio Daško i Mlađa. Prvi program.
have a body, feel the groove. To, are you the girl of love? Yes, it's true. Osjeti brazdu, osjeti brazdu. Osjeti brazdu, osjeti brazdu, ima i telo. Ove, šta mi imate protiv Eurodance-a, pa to je samo Italo Disco 2.0. A, ima Euro, da ima tu još par, ali sastojak jeste tu. Ove, Nosi se sobom još jednu neku socijalnu ovaj, kategoriju. Kuvanje se legitimno govori južno od Save svuda. Ja kuvanje prvi put čujem. Kuvanje kao rimflaš, da. Mm-hmm. I znaš šta je najluđe od svega? Što ljudi što je neko napisao? Supe sosa mesa. Supe sosa mesa, ali pazi, rimflaš je kao ono, rimflaš znači teleće meso. Da. Ali ta to kao ove, ali kod nas je rimfleš, meni smeješ što ljudi za rimfleš zovu celo to jel taj neki negde čovjek kaže sipaj mi malo rimfleša misleći na sos. Da. Uopšte kao nema mesa. Da, dobro to stari kaže. Da, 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 to misli se na to. A malo rimfleš i onda kao to para paradajz ima ima varijanta bela i crvena, znaš kako. Da, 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 da. Koji ste više? Ja nikad nisam volio, mene je nerviralo oduševljenje tim. Ja sam bio zvonko, ja sam volio sos od mirođe uvek. Ja sam volio sos od mirođe više nego krompir i sos od mirođe. Mislim nisam siguran, ali zato što uvek to kuvano meso i supe. Ja ga bi zavrebala i neka noga u pičku mačnu kokošija, pa bi se zgađa. Ne, ne, ja skoga sad ja lepo pravim, pazi ovako. A, na šta je dobro? Kako pravim dobar komad? U, što je bila kad se kupo? Kako pravim komad? Znaš kako pravim supu? Znači, prvo, prvo ubaciš govedinu, moraš... Da, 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 ne, pa dobro, ne, moraš možeš pilaći supu. Mislim, zavisi moraš šta praviš. Miks pravi. Aha, praviš, da. Najbolji, vid, najbolji recept. Probajte ovo, ako niste ovo, ako ste supadžije, a niste ovo varijantu probali. Svi su supadžije. Prvo kostinu ubaciš, jel da, sa mesom, ovu, ovaj, od, od junetine, i to ubaciš unutra i ostiš da se kuva jedno lapo sata, i, a za to vreme pripremaš ovo šta ćeš ubaciti, luk, sve to vreme. Mm. I slušaj, jedno parče pilećeg belog ili već šta želiš unutra od i mori pilet. Ja, ja ubacim mi mesa baš ovog ubacim mi komšnicu jednu ovu kako zove. Nećeš. Majke mi ono da bude da se znaš i onda je raskuvam i skroz bude dobro mi to bude. I onda ubaciti i jednu kocku. Znači i na sve to ubaci kocku. Znaš kako će biti? Koju staviš kocku? Ko stok, onu povrću ili veliku, mesnu? Veliku, onu. A staviš mesnu ili povrću? Povrće kocka ti je faktički vegeta s gružnjom. Ne tu s gružnjom, vegeta, ono što je veliko pakovanje. Znači, iz veliko pakovanje. Ako si video nekada te kocke, imaš juneću, pileću i povrćnu. Da, da, da. E sad, to je sve, mislim, tu, tu, to je... Nema veze. To je sve nema veze. Nema veze, kad imaš ovu osnovu, onda ti ovo ne moraš da soliš. Znači to ti taman tako čini. Ali meni je lepše, meni je lepše da izbegnem te sve silne nitrate i gluposti kad si već napravio to sve, onda mi je bolje dodam samo lepe so. Ne, dodam može samo so, ali zna da bude, ima ukus. Da, da, kocka je zapravo MSG. Da, pa da, MSG. Da, da, da. Pa TDK, MSG, CSI, mislim, to je to. U Rimflash mora juneti na obavezno džoganja, velika koska iz koje se posi sa srži. Kako ja volim da lupim da izađe srž na kosu. Ja to ne mogu. A, brate, ne srž mošti, ne mogu bramerska mošti. Izađe na kosu. Srž bramerska i mošti kad izađe. Kad izađe. A ja to volim i kad se posolim. Voliš mošti, a? A jo, kad se posolim. Tu kažu, kažu, kako to kažu kod nas, banatski kavijer, ili tako neki izraz? To je banatski kavijer solana. Znači, kad ga udariš, onako moraš da raspiziš sa teškim nožem da bi izašlo. Malo prvo izdžaraš. Šta ja volim? Ja volim kad napravim, ja kad napravim tu ovaj tu ozbi, tu dugo kuvanu supu, ja volim da deo odvojim u manju šerpicu pa da napravim za mrtve, ragu. Za mrtve? Ne, za mrtve, nego napravim, napravim za mrtve, ragu, sa da pomešam ono, znaš, napravim ragu čorbu. Jer. Znam da voliš, kako sa, ne. Sa nečim lečnim i sa jajom. Jer, da, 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 naprim, da. Ono, ono, zagustim. Prvo ti kostane ti temeljac. Ali, ovaj, mislim da, da, pa ti to tim radim, da, to je stok. Da. Ali, ove, ne znam, vola bi, pazi, ja se to, dičim se sa ovom sposobnošću da kad nešto jedem, skontam recept. Razumeš, uglavnom u 90% slučaja. Ne, skontaš, gdje okolo. Skontam, u jako velikom broju slučajeva, skontam, kad jedem jelo, umem da ti ga ponovim, ono, bez da pitam od čega je, uglavnom. Ali, ono, kako se, mogu jebi ga, stvarno mogu. Šta kad prvi Tom Kaga i znaš kako, šta su stavili od začina, znaš mogu gdje ovo. Da, to, to, na primjer, to sam napravio potpuno, ovaj, kad sam čuo šta su sastojci. A jebo ti kad si čuo šta su sastojci. Pa kažem ti ga mi napraviš neko jelo, kao znam da ti, pa, dobro, sad ispalo, znam proces sam, znam kojim su, čekaj, kako ti kažem. Po priči je ispalo da na osnovu toga kad probaš jelo, ne, znaš da ga napraviš bez recepta. Pa da, bez kako recepta. Kako možeš da ga znaš? Pa osjetim šta ima unutra, razumeš, kao, ako mi nisu za neke, ako nisu neke stvari. Pa kažem ti, kada... Ako su mi doneli ono, ne znam, neko... Ako mi donese rimflaš, znam da ga ponovim, ali ako mi donese, ako mi donese makadamiju, ne znam da ponovim, mislim, kako bi ti rekao. Pa znam i to što ne bi znao. Mislim, osjeti
osjećaš da imaš, ima to, ima unutra tog i tog. Ja znaš sam, znaš da provališ kojim procesom su napravili jelo. Pa dobro, znaš da provališ neke stvari koje su ti ovdje celog života jer si gledao kako ja sam sva, prave. Sva jebena ta je... Znači, ne, pa ja sam Turško, mađarska čekaj, jela, znaš. Ja sam sva ta azijska jela na, sam naučio da pravim. Niko mi nije pokazao, niti sam ono kao... A nemoj me. A jesam stvarno jebote. Au karapanđa, evo ga pored. Pa ne, stvarno, što misliš da pa nije to nikak super moć? Pa ne, nego nemaš, gde ćeš naći... U prodavnici kineskoj. Samo što se nekad ovijao, nekad je bilo teže, nekad si morao da naručiš. Kako si mogao da napraviš kad nije moglo da se nađe kokosovo mleko, gde si ga nalazi onaj ili onaj... Da ali sam znao da je kokosovo mleko i onda ga nađem, razumeš, nađem ga negde. Ali kao osjetiš da ga ima, to ti kažem. Te egzotične nisam bio siguran šta je. Pa brat, ali čekaj, ali razmisli malo. Ništa mi nije bilo jasno. Razmisli malo, nije to, pa brat, sve ima drugi ukus. Nije to toliko, to jezda ti nije jelo iz detinjstva. Ne, nego nema ukus nečeg što, nema mi poznat ukus. Ali već ti ima, brate, čovječe, mi to jedemo već 30 godina. Je, brate, ono znači... Kapiraš? Malo, mi to jedemo već skoro 30 godina. Od čega je slan ajran, jeboga, ja razumiješ? To bukvalno bi... soljen jogurt. Pa nije samo soljen jogurt. I razvodnjen. Ali je fora što kažem ti kada to nisu više to su to je nekad bilo tako razumiješ razmisli malo čovječe Tom Ka Gai nije supa koju možeš lako skontati kako ne možeš što? Znači nju sam bukvalno napravio bez da sam ikad redobro supu koju nismo znali od čega je koja kad smo jeli gde no, sa ne znam rojbosom gde smo to jeli ti ja u onom Tom Ka Gai supu sam bukvalno na, ono, jeo i Dobre, ponovio sam da možda vratiš pa vidiš šta je unutra kad izvrtiš da. Kad izvrtiš dok jedeš iskašikaš kontaš da ima kari paste kontaš da kiselo od limuna, kontaš da ima kokosovog mlijeka. Kontaš da ima baš sve, ne možeš da ga namodeš u jedan, mislim, okay. Ja, recimo, ja to kuvam često i volim i nikad, nije mi nikad niko pokazao. Pa nekad si ga, bar jednom si pogledao recept na netu. Ma nisam majke mi čovječ, znači bukvalno na, cepali smo tamo kada smo u firmi bili, ono, imali smo italijanski restoran. E, recimo, mogu bi, brzo sledeće bi posao, da ideš po restoranima i da kradeš recepte kod neki koji se ne mogu... Pa to i radiš, naravno. Ti to radiš. Pa mislim, kad je neko jelo dobro. S druge strane, da budeš James Bond prejedan. A nije to tako nemoguće, razmisli malo čovječe. Pa, nije nemoguće a kažem ti, kod jela, jela koje su karakteristične za naše podnevlje. Zašto? Pa i ovaj jelo bilo mlađo, pa ovaj ćerimo 30 godina. Nije to tako, znaš, ono, pa mi imamo, ne, imamo 40, imamo 45 godina. Pa ne jedem Tom Ka Gai 30 godina. Godina ono. Pa ne jedem Tom Ka Gai. Ali jediš ga preko 20 godina, čovječe. Dobro, ali nima, ima jela, za kažem ti ga, egzotičnih jela sa drugih meridijana koje ne mogu da provalim. Kad sam probao zatar, prvi put nemam pojma šta je zatar. Ne znam da naprim libansku picu, ne znam kako su je napravili, jer ne znam, u životu nisam probao svata, zatar. Svata, ovaj, sva mediteranska jela i ta neka ovaj, blisko istočna kuhinja isto znaš što je napraviš. Znam ko, da naprim ko... kad imam recept, a kad nemam recept, ne znam da naprim. I to sam samo taj želeo da ti kažem. Ne, kontent da kad nešto jediš, kao čuo si, kad ti kažu, kažu ti ono, kažeš sastojak, ne možeš da viš proces pravljenja, jasno ti kako su došli. Ako ti kažem pljukavce sa kaštelanima, hoćeš znati da ga ih napraviš. Ako mogu da ih nabavim, da, kažem ti, ne treba niko da mi pokaže proces, znači ono kao, naravno da ću da pitam šta je, ovo kaže kapar, ok, treba ti je kapar za jelo, ali ne mora da mi pokaže kako ga je pravio, taj deo kontrašnja. Ja sam, naravno, ja sam govorio da manje više postoje, isto. Ja sam ti govorio da postoje jela i začini koji nisu karakteristični, ni za naše podnevlje i vrlo su nam egzotični. Dobro, naravno, znači... pitaš šta je ako prvi put jedeš, ali ti kaže, ne mora ti niko ti pokaže proces pravljenja, kuvanje, ako pita šta je, onda da, proces pravljanja ćeš skontati dalje, da. Dinstano, dalje. A ljudima nešto. Je uglavnom, ljudi uglavnom nema... imaju frku od kao, ja ne znam da kuvam, brate, probaj. To nije tačno, ne znam a da ne, većina da ljudi se, većina ljudi u fazonu, ne, volao bih, kao, ne znam, kao, znaš koliko sam puta čuo, kao, a kad ja ne znam da kuvam, brate, svako zna da kuvam. Pa ljudi vole da kažu da ne znam da kuvaju, to je... Mislim da mi to izgovor da ne bi kuvali. Pa i da ne bi kuvali, ja i malo izvuči otmeno. A, moguće. Znaš. Šta je to? Šta je u stvari bodybuilding? Svakog radnog jutra od 7 do 10 sa Mlađom i Daškom. Evo ga, Milina. Pa kako ja sad da kosovarim i da se bavim ovde glupostima kad ja imam ovde nešto najbolje na svetu? Evo ga. Znači, stvarno, ono, odlepit ću koliko je dobro. Stiglo direktno iz ovaj, kuhinje Vlaškog maga, stigla je na poklon torta, po naravno sećanju i receptu ovaj, Mirjane Milinović. Vidimo uz dupe kako je dobro, ne Vlaško dakle, maga. Šta je bilo? Dobio sam buba tortu za rođendan. Buba torta koja može se vozi. Vozi po stolama. Vi mislili ste pa da to ne može. Ne okreću točkovi, ali ok. Nema veze verovatno sad. Su, verovatno nema goriva. Molim ti ima nazad. Ne, verovatno nema benzina. Ono, ili možda zapišlo od odlepim koliko je dobro. Prelepa je torta. Često znači. Dobro vidiš što nazad ima tablicu Novi Sad. I ovaj dupe, za, pošto je motor nazad.
I da. Ovo i hlađanje i sad mislim prosto čujem zvuk ove bube. Ne, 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 odlično. Pogledaj napred, pogledaj ove kako se zove. Nije, prelep, prelep. E, nije sarajevski, fali mu žmigavci na ovoj. Dobro, nije, nije, nemački. Ta, nije Tasova. Nije Tasova. Nije Tasova, nego ja original nemački. Ja ću odlepim koliko je dobro. Jako je lepo. Ja, ja ne znam, ovo, meni, ja, meni je bilo žao da ovo sečem, a treba seći. Da, sad ćemo, priklaćemo sad na sledećem. Priklaćemo, ovde. Znači, predivno, pre, evo, da li se raznežio. Ja, ljudi, koliko je dobro. So, on je bio plan. Bilo mi teško da mu kažem da nije mama poslala, nego da je vlašni da, mam. Da, da, on je mislio, rekao, majka je uradila, pa je da je u dogovoru sa mnom, rekao, nije, nego to je Vlaški mag uradio sve, ali evo sad ćemo probati da je vozi. Ljudi, koliko je ovo dobro. Može da se, znači... Ljudi, imam crvenu bubu, okrećat ćemo na Instagram, samo možete vidjeti na community. Da, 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 da. Ja ću da odlepim od, od, od Miline koliko je ovo dobro. Pa kako je ovo dobro, crvena buba, prelepa je, stvarno. Pa you made a happy man very old. Ne, sad sam istopio sam se majke, koja mi je sad Milina, ono. Evo, poč, suze, evo, zarud, suze, suze. Zarud zadah iz usta evo, kasirke. Evo, svi vidio da će da ljudi mogu... suze moga starog gaveta. Vlaški mag je iz moje priče uspeo da pohvate recept, a nije ni probao. Ma nije, tako pa zvaje majku da pita. Što neko reče ovde u poruci, Daško ima apsolutni ukus, to kao apsolutni sluh, što može da ponovi. Apsolutno. Može da ponovi svaki zvuk. On je apsolutno gluv. Svako jelo da ponovi, ima apsolutni ukus. Ma naravno, ljudi, koliko je dobro od Lepiću. Evo. Hvala na torti. Hvala Zlajo, hvala. Svi sigurno ovo zavere koje uključivali i više ljudi. Pa uključivala je meni Vlaškog maga i dosta. Nije, nije više dobro. Ljudi. Ne znam dalje za on angažovao još nekog možda iz community, to će on reći posle u porukama. Ja, ljudi, moramo da... Ali svaka ti čast divan si čovek, stvarno. Ne. Ne, ne, kako je dobro. Ja bi samo nije bilo Kosova se bavim da. Rusko-vučićevskim sranjima, a imam tortu u obliku Volkswagen bube na stolu ovde, da, koji čak, čak i miris osetim odavde. Ju, kako dobro miriše. Ono. Dobro miriše, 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 slatko miriše. Ima taj, a slatko je sve, mislim, ja ne znam, samo treba vidimo koliko je prešla. I da li je prva farba u pitanju, pa da sečem. To je to, idem Daško kupiti Vuka. Ne, sad, samo molim vas, teško ćete ovo nadgornjati, ali ja verujem u vas. nadgornjakiti ovo. Izmahni se mlade, ne ubošćete nosom. To je apropo mogu sposobnosti da proli veće. Pa da, ne mogu ljudi to više. Ja ne mogu, ja ne mogu, ja sam ovim renesansnim čovekom. Najbolja poruka. Ajde, Kenjatoru, probaj onda Coca-Colu. Pa da, pa evo već me rekao, pa reci od čega, kako se pravi. Kako ne, ortofosforna kiselina. A da, orto. Se sećaš toga. Svi sve znamo šta je. Ja, bre, ko još kuva ragu iz služenog konja? Ove, recept majke iz naručja, ovo te je Vlaški magija, ne? Recept majci iz naručja. Ajde, pusti, ajde ne vanredno pusti jednu pesmu da prikoljemo tortu. Ajde, mislim, izvinite, ja sad ne mogu da pređem ovako, moram probam tortu. Biće sve, ali moram probam tortu. Moram da probam tortu, ali prvo, mislim, biće Kosovo, prvo moram probam tortu. Tako pusti je, jednu, jednu, pusti, ovaj, kao comfortably number od 8 minuta, Roger Waters i Van Morrison. Pesme, ajde, pojedemo tortu, da vam javimo kakva je. Dobrodošli u partizansku eskadrilu. Alarm sa Mlađom i Daškom. Ne, jasno je da je Vlaški mag poslao namerno tortu u trenutku kada je trebalo se priča o Kosovu. Pa kome, kome odgovara ovakva kome situacija? Odgovara, ajde da vidimo. Da se ne priča. Odgovara to. Meni i mlađi. Ja, ja, mislim, ljudi, ja ću kez, ne mogu skiniti mi dletom osmeh s lica. Ali kad, znači, kako je srećan, stvarno. Pa ovo je prelepo, znači stvarno za... To je prvi put u životu da je dobio novi auto. Da. O, je, znate, koliko je, ko je to sreće od njega? I bo, uzmi da ga stvarno, jede ovo je nešto, odmah. Da, moram... Sad će se odvesti u bubi kući odmah. Joj, koliko je... Tamo smo kao da sam znao došao sam kolima da mogu stavim kola u kola. A ja. Uh, bre, ove, stvarno, još jedno hvala, baš, baš sam nakon sa sve, vi se biste, znaš, kao sam se tako... Jest, sve lepo. Nervira me što mora se bavim Kosovom. Je, no, bro, malo, znamenski je to poslao Vlaški. Sreća rođenom dale, šaljem crvenu na račun, kad ne, već ne mogu na čelo ti je zalepim, živati nama još dugo i uvek zdrav bio, kaže Paja. Od čega je torta priča? Pa, ovako da vam kažem. Evo, odmah, sad može da gađem. U suštini, unutra je, ovaj, dobra je torta. Znam, mislim se zove Petit Spain. Dobre, ovo odgovore to je onaj fondan, je li tako? Fondan ali, and Petit Spain. Stvarno, attention to detail je bio nevjerovatan. Ne, ne, urađena je, znači, stvarno. I dobro su oblikovali ovo, bre, čoveč, ovo ispod treba namestiti kako treba. Super, sve... mlađi ja pojeli po, po komad. Ostalo će biti distribuirano gladnoj deci. Ma da. Ove, koje su koje nas okružuju. Ali ove dobre dobre torte, ja tačno na kojoj mislim ja mogu jedno pače toko sam pojeo. Neka, neka divna, jako i šta, mislim, hvala puno Vlaško Magu na ovom iznenađenju, nije očekivao, sad će sam sav je zbunjen, razumete? Nisam zbunjen sa srećem. Kao devojka, isko srećen je kao kada devojka iz Nikaragve bude Miss Univerzuma. Eto, to je ta sreća. Desi se i to. To je ta sreća. Da.
Ovaj ovo debeli tebi rođendan, pa neka ti srećan i dugo budeš na jedan i na je i na jeben. Mada godinama, mada smo godinama gdje je ovo prvo bitnije, apsolutno se slažem. Kad smo kod najbavanja, ovaj šta smo imali? Imali smo situaciju. Juče je bila se juče bio mini rat na Kosovu. Bog me, ako pošto svi otprilike znate šta se desilo. Ja moram da kažem, sam škole mišljenja, iskreno ovako da kažem, mislim, po onome što smo videli, a ove, si ti nešto ti ga ispratiš? Ajde sam ukratko. Ukratko, ovaj, na severu Kosova ubijen je kosovski policajac u akciji koja nije bila kao ove dosadašnje, bila je organizovana, znači grupa naoružanih ljudi sa kao kažem, buđenim oklopnim vozilom, je napala policijsku stanicu, ubila je policajca, potom su ovaj, policija se dala u poteru za njima, oni su upali u manastir jedan, gde su se zabarikadirali, zatvorili, priprečili ulaz i u akciji kosovske policije su tri iz grupe napadača likvidirani, ne znam što je bilo sa ostalim, trajala je to neka opsada, uglavnom policija posle ušla i pronašla gomilo oružja koje su ovi imali još do potrebe, imali su oružje za mnogo više ljudi nego što je njih bilo u toj ekipi. Sve se to desilo dok je Aleksandar Vučić se zapravo vraćao iz Amerike i dok je bio u letu. Kome na letu? To kome ta situacija? E sad, znači, krenulo je, znači, o čemu se radi? Oni su odmah... Kurti je izašao i rekao, desilo se to i to, napadači su ti, znači jasno je da ovo, da su ovo kao da ovo nije... Ovaj ispričao šta se desilo, znači oko što ja sad vam ispričao. A ovaj onda je bila naravno on je skočio da optuži zvaničnu državu Srbiju i vlast, što ja mislim da ovaj put nije tačno. Ovaj ajde zašto? Prvo apsolutno sam siguran da je Vučić kao nosilac svih ono kako kažem moćnih funkcija, poluga moći, upravitelj svih poluga moći i ostalo, apsolutno nije imao pojma da će ovo da se desi i mislim da ovo je urađeno njemu na štetu. Ovo je urađeno tako da od ovog je najveći gubitnik apsolutno Vučić. Kurti nije neki dobitnik od ovoga, pravo ti kažem, zato što ovo je ovaj. I sad, ako imaš takvu situaciju, jedino logično da treba da gledaš je jebi ga Moskva. I ja sam isto pripadnik škole mišljenja da ovo jeste bio. I sad, s tim što, ne mogu da znam tačno da li su to, ali znajući jel kao da dobače Rusije, tako daleko van Rusije ne može biti bez, ono da kažem, Kremlja. Bila je neka teorija da je ovo bio neki kriminalni obračun ruskih mafijaša. Mislim, ruska mafija je ruska država, da se razumemo, kao što je srpska mafija srpska država. Tako da ne vjerujem da je ovo bila neka nezavisna kriminalna akcija ljudi sa ruskim državljanstvom, nego mislim da jeste bio. Oni su zaustavljeni u tom vozilu pa su. Ne, to vozilo je korišteno napad. Znači je bio organizovan napad na policiju. I oni su u tom napadu ubili jednog policajca, ranili još dvojicu, teže. Onda su pobegli, onda su bežali ka tom manastiru, sve je onako nekako uređeno. Ko je pravio taj plan? Tako mi i deluje. Šta je plan? Mislili su da će pobeći u manastir, da će se sakriti, da niko neće primetiti šta. Ne znam šta je tačno treba da bude plan. Mislim, tako daleko nisu ni išli, ali ono, mislim, ne vjerujem, pokazat će se verovatno da su trojica, kasnije u razmeni vatre i u opsadnom stanju su trojica likvidirani i sad to će ispostavit će se da to jesu neki ljudi Srbiji, verovatno s Kosova ili iz Srbije, ali se radi o tome da neće ispostaviti, da su Rusi, ruski državljani, mislim, verovatno neće. Ali ovaj, meni se čini da je ovo jeste ono, ruska akcija, zato što kažem ti, ono, apsolutno, mi znamo da... Za destabilizaciju destabilizovanog terena. Zlatno pravilo je da Vučić laže. Znači, zlatno pravilo da Vučić laže i kada nešto govori, on laže, apsolutno. Sad, on laže na različite načine. Ono da je on juče, kada ste gledali juče, vidjeli ste da on je bio u situaciji, da, kada je, na primjer, kosovske vlasti su za to optužile Srbiju. Srbija, kao država Srbija, kao režim, za ovo sam prilično siguran nije kriv. I za toga ne stoji SNS. I za toga ne stoji Srpska lista, SNS, i za toga stoje delovi odmetnuti, jer na Kosovu postoje delovi lojalni direktno Moskvi. Znači, postoje ljudi koji primaju pare od Moskve, postoje ljudi koji ideološki su vezani za Moskvu, postoje ljudi koji su u zadnjih nekoliko godina, to su ekstremni desničari, koji, ne zaboravimo da na severnom Kosovu je
jedan ekstremno desničarski fašistički Disneyland već jako puno vremena. I tamo ima užasno mnogo oružja i dugih kratkih cevi eksploziva sranja, što preostalog iz vremena prepovlačenja srpske vojske, što gomilanje, da. Tamo je bukvalno ona zona. Kažem, bukvalno imate jedan radikalno desničarski Disneyland u kom razni likovi iz cele Evrope i sveta dolaze da se igraju rata i da se igraju jednostavno zemlje kakve oni maštaju da Evropa treba da bude. Oni se lože tamo da su nekakva brana od Albanaca, od Islama, od kurca palca. Uglavnom oni tamo tamo nije problem niti naći oružje, niti naći naložene ljude za ovakve vrste akcija, s tim što je to uglavnom rađeno za račun lokalnih kriminalaca koji jesu srpskog porekla ili za račun države Srbije koja je, kako da kažem, zvanično neprisutna na Kosovu, ali na severu Kosova je takako prisutna i to uglavnom kroz kriminalce. Mm-hmm. I to je, mislim, sramota države, ali to smo odebrali i tako sve manje više radimo. I uopšte kada pokušavamo da delujemo u okolnim državama, delujemo kroz nekakve banditske organizacije. Ovaj put sam pričao siguran da to nije tako, zašto prvo Vučić izgledao apsolutno zatečen time, znači on nije znao da će se ovo desiti, drugo uređeno je dok je on bio u vazduhu i dok on nije mogao da ništa. Znači, u trenutku kad si ti podin, šta on se vraćao iz Njujorka, imaš 6-7 sati lufta da odradiš nekoliko velikih sranja. Poruka. To je, ja sam apsolutno siguran da je to poruka iz Moskve. I poruka iz Moskve. Pošto, ono kao, ako pogledamo, to nikom ne odgovara. Pazi, nikom drugom ne odgovara. Jedina strana globalna koji tamo odgovara permanentni haos. Kakav god, nije bitno da li u tom haosu trenutno prevagu imaju Srbi, Albanci i Rusija. Haos kao takav ih zanima, destabilizacija kao takva, jer iz toga oni mogu da profitiraju sa bezbedne daljine. Drugo, uređeno je tako da se Vučiću pošalje poruka tipa, znaš, kao da zapamtiš da možemo da dohvatimo, da možemo da imamo ljude, da i tu što misliš da kontrolišeš, ne kontrolišeš, jer mi kontrolišemo šta hoćemo. Drugo, isto kao ako se previše zgarišeš sa drugom stranom, znaj da i prema nama imaš obaveze, ne poštuješ dogovore koje, mislim, e sad šta je tu interesantno, on je ovde, o njemu je na Vučiću naneta šteta politička ovim. Albin Kurti nije najta neka velika politička korist, znaš zašto? Iako je oni su ovo rešili, pokazali su se kao kosovska policija i ovdje bila je ono, akcija je bila, kako da kažem, pogotovo što sad ovi pokušavaju Ana Brnabić i kao isključivi krivac za sve što se dešava na Kosovu Kurti. Mislim, to je tako jadno i glupo. Se bukvalno povećavaju svoju političku štetu. Oni bi bukvalno da su šta je prvo, šta je još indikativno? Vučić je prvo izašao i rekao, prvo želim da najoštrije osudim ubistvo policajca, to je zverski čin koji nema opravdanja. Mislim, to se nikad do sad nije bilo. Ni u najočiglednijim stvarima da se to dešavalo. Čim je tako nastupio, videlo se da ne, mislim, kao naivan, pa da mislim da je samo zbog toga. Nego videlo se da je zaista mu ovo nije trebalo. Drugo, Kurti iz ovog nije dobitnik neki veliki, ja sam apsolutno siguran da ćemo mi svojom idiotskom politikom učiniti ga većim dobitnikom nego što je to bi bio bez da reagujemo. Znači, bukvalno ako srpska strana odreaguje, Kurti ne dobija toliko. Tek kad uključiš Anu Brnabić da se obrati javnosti i par nekih budala poput Orlića koji su ispali glupi na kvadrat, koji je odmah rekao Albanci sami sebe napali. Znači, što je čak naš kao što je onda što je preneto svuda, pa je posle promptno sklonjeno. Da. I bilo je fuzono ovaj mu uspeo da mu javi preko satelitskog telefona do čega već kao ono, čuti, budalo, ja dolazim. Da. Čuti, ne pričate ništa više. Pa je bilo zakazivane da... Pa to su njihove izjave za kontrolu štete. Da, za početak, ali su pustili Orlića koji je ono nedorastao zadatku. Mislim, koji zna da hendluje bukanje po skupštini i prostaklu kobičan. Ali ovo je malo delikatnija stvar. Ovo treba biti pomeni, pogotovo kada su te zviznuli oni kojima ne možeš baš da odbrusiš kad dođeš. A sediš na dve stolice. I sad pazi situacija u kojoj već destabilizovano, kao su Kurti ne stoji dobro u očima međunarodne zajednice zadnjih nekoliko mjeseci, jer je isključivo u pregovorima i neće da pregovara. Rekao je, ono, pregovorim isključivo sa stanovišta nezavisne međunarodno priznate države, što je ono kao ne može biti polazna tačka za pregovore, mislim, kao i zateže oko raznih stvari, nije fleksibilan i to sve mu se vraća tako što Srbija povećava preko ovih, kako se zove, svojih tamo... Preko svojih lobiranja. Ljudi na terenu. U posljednje vreme je sever Kosova, od kada je pod direktnom kontrolom Prištine, je nestabilniji nego zadnjih 10 godina. I sad tu je on kao, išlo se na to, oni su pokušali da kroz destabilizaciju sever Kosova, sa kog su sklonili, prvo su sve srpski policajci koji su tamo preko 10 godina radili, povukli,
povukli su srpsku listu iz skupštine, napravili su situaciju da neće da sarađuju ni na koji način sa Prištinom. Priština održala svoje izbore na koje je izašlo ono 0,3% građana, postavila organe vlasti koje nemaju, imaju legalitet, nemaju legitimitet. I ok, sve to međunarodna zajednica prihvatila, ali sa povećanim ono, oružanim i nasilnim akcijama Srbija je išla na to da traži nekakav povratak vojnog protektorata, odnosno da se KFOR-u ponovo vrati jačina misije koju je imao pre ovaj 10-15 godina i da oni, Srbija zapravo pokušava da resetuje stanje, da zaustavi priznavanje i dalje napredak Kosova u međunarodnim integracijama tako što će deo teritorije vratiti pod KFOR, koji je ipak misija Ujedinjenih nacija, odnosno ono, dovešće situaciju da jedan deo teritorije Kosova bude pod vojnim protektoratom, što utiče na dalje jebiga. Sabotiranje Kosova u međunarodnim izgledima. Jel? I to je, zbog toga ovo za Kurti nije dobitak, ovo je just another violent outburst na Kosovo, tako su to mediji. A opet s druge strane, to kako je to ishendlovano i kako je Vučić zapravo prvo izašao i rekao ovo, na samom, poruka bila, brate, ovo nisam ja, ali ne smem da kažem ko je. Da, znate svi, ali ja ne smem da kažem. Zašto ne smeš da kažeš? Zato što je ono stari dečak iz dvorišta mi je rekao da, ali mi znamo da te on teroriše. Pa znam, ali je rekao, ako kažem, znaš kao, a oni onda kažu, pa kao, znaš, a ovaj onda može na to da kaže, pa čekajte, kad bi ja bio apsolutno siguran da ćete me vi zaštititi od a neće. Dečaka s kojim sam primio prvi poslovni dogovor, pa mi se više to ne radi. Onda bi rekao ko je uradio i skroz bi prešao na vašu stranu i uveo bi mu i sankcije zbog onog što radi na drugom mjestu u Evropi. Ali vi to ne možete mi garantiti. Ali vi to ne možete da mi garantujete, pokazalo se više puta. E sad, gde je tu fora? Ovim su oni njega utrali u novu turu, kako da kažem, nebranog grožđa, gde sad recimo, lupam sad evo scenariju koji je sasvim moguće. Ako ovaj sada preumi i kaže jebi ga, ovi mi ono ozbiljno mi sad već zabavaju i ovo je ozbiljno nasilje, odnosno pokazuju mi da ja ne mogu da kontrolišem ono za što tvrdim da imam kontrolu i što narod je uvreženo mišljenje da sam ja apsolutni ono in charge svega toga tamo, ja moram da sad nešto vidim kako da se definitivno raskantam s njima, a da ostanem živ. Jer ja stvarno, ono kao, znaš, sve njegove ludosti, to smo hiljadu puta ponovili, kao to od tih informersko-kurirskih srpsko-telegrafskih atentata na predsjednika Vučića i njegovu porodicu, nikada nisu napravili nijednu priču o tome, ja verujem da Vučiću može da bude ugrožen život, ali isključivo od Rusa. Isključivo od Rusa. Ovo je sve ostalo lupetanje koje su oni nama plasiraju, kao to, mislim, oni nikad to neće reći, jer su svi proruski i na ruskom platnom spisku, ali kao ako postoji neko ko može da naudi predsjedniku ove zemlje, to nije ono što piše po novinama, znaš. I sad ova situacija gde sad oni mogu, ja ne znam kako pokušavam da napravim scenariju u kom će on ono kao da opet nešto da učari, da iz ono kao da iz loše situacije izvuče neki čar, razumeš kao. I jedino što meni pada na pamet i možda je malo far-fetched, ali ono kao, znaš, ako mu sad, pazi, ako ovo što su mu zapravo Rusi naštetili, Zapad može da iskoristi, svako gleda iskoristi svaku situaciju za sebe. Ako mu oni kažu, ajde ovako, znači, hoćemo javno da nam kažeš kopaće se litijum, recimo, pošto to jeste zahtev svih zahteva u njegovoj političkoj karijeri u zadnjih 5 godina, znači, hoćemo da nam da objaviš da je to gotova stvar, da nam završiš tim stvarima, a onda ćemo te uzeti pod pravo našu zaštitu. Onda ćeš moći da ovaj, kako se zove, da im definitivno okreneš leđa. Mi ćemo se ozbiljnije pozabaviti time šta si ti tamo zakovo na Kosovo, što ti sad dolazi da te opeče za guzicu. Ako to bude krenulo kako treba i mi vidimo da ti zaista ono sarađaš, onda može da padne neke pare, nešto da možeš opet da podeliš narodu i možeš iz ove cijele situacije u kojoj si umalo ono ozbiljno najbolje da izađeš kao još jednom kao jedini čovjek s kojim mi razgovaramo, kao jedini garant mira, stabilnosti i bezbednosti, i možeš da dobiješ još jedno ono kao ono, još jedan život u igrici. Liam Gallagher, Daško i Mlađa. Bre. A komentar na mudro ćutanje opozicije. Ne, ovo je juče bilo totalno. Znaš, one stvari koje, kada ono pričamo, kao zapušen je svaki otvor, nema ni, sve se kontroliše, sve se zna, sve postaje ustaljeni tokovi, ako ovo, onda ovo, uvek se desi nešto. Znaš, ono kao što smo naučili još od antike do preko Šekspira, do ne znam, do života ovog svakodnevnog, uvek ima neka stih, uvek ima neki, znaš, uvek ima nešto impulsivno, uvek ima nešto stihijsko, što može biti deo nekog većeg plana u koji mi nemamo uvid ili ne mora biti, ili kao, vidite, kao,
žabokrečina se za talasa, razumeš, to može, ono, može da bude u raznim oblicima i raznog, raznih intenziteta, ali stvarno može se desiti svašta brzo. Znaš, ovakve stvari su, ovo juče je bilo ozbiljno, znaš, ovo juče je bilo, videli smo ga ono, znaš, mislim, mi, naravno, mi sve gledamo, mi sve jadni na baždani smo gledamo kroz Aleksandra Vučića i njegove reakcije i njegove, i kako se stvari, sve što se desi, mi smo znamo šta će ovo da znači njemu, šta, koliko će ovo da šteti ili godi njemu, koliko će, znači, to je stvarno naš tužni problem, ali ne naravno, možemo drugčije. Naravno, znači, imaš osjeći da se zapravo, drugčije, naš veći deo, opozicije da, i da juče svi znamo šta je bilo, sa svi pravimo blesive oko toga. Ali onako došli smo do onog stadiona, pa nije u redu zajebavati opoziciju. Oni ljudi stvarno nisu na nivou borbe za mesnu zajednicu, to je stvarno apsolutno tačno. Ono je neverovatno, znači ne može. Kako je genijalno da posle ovoga, znači ono, ljudi koji kako se to zove, ono kao to je neka kolektivna kako se to kaže, ono kao znači ne, ima taj izraz teško, znači learning difficulties, ono, poteškoće s učenjem, smanjene kognitivne sposobnosti. Jel moguće da mi kao nacija, kao društvo, kao bilo šta, kao grupa ljudi na teritoriji imamo kolektivnu nemogućnost učenja, a prvenstveno učenja sa sopstvenim greškama. Znači neki ljudi imaju većina ljudi ima sasvim zdravu kognitivnu sposobnost da nauči stvari bez da pogreši. Većina ljudi onda od, ti, od te većine, većina ima mogućnost da kad i pogreši, nauči iz greške. A mi stvarno pripadamo ono, grupi ljudi, kolektivno, to je stvarno porazno. Znaš, kao, kad, kad preneseš to na, na, na grupu ljudi koja nije ni mala, da, da, da je mogućnost da mi kao sve smo probali sam da se okanemo nacionalizma. Da, zato što to, naš to nam se najviše sviđa. Ne možemo mi to da, ne, to ne može zato što kome ne može da nađeš ko sad posle ovoga, znaš, ajde kao dugotrajno, pisi dugotrajno ti vidiš da ove ljude ništa ne otrežnjilo. Kao posle ovoga kao da si, evo da si recimo nekakav ono, da si tako neki srpski nacionalista, da si da si da si borbeni vraćač Kosova. Da ljudi za koje nisi znao, jevi ga naš ono kad krene. Znaš da si borbeni vraćač Kosova. Šta bi rekao posle ovoga juče? Bože, kako ovo glupo. Bože, kako ovo jadno glupo. Ovo je, znaš kao, šta je ovo? Niko, niko nema niti mogućnost da utiče na bilo kakvo dešavanje tamo. Čeka se da dođe Ćale iz Amerike i da vidi šta se desilo nakon toga. Da, da, imamo pitanje gde su ostali. To, to je isto pitanje koje treba danas da se razreši. Šta je su ostali uhapšeni? Jesu se predali? Jesu još zarobi su pobijeni? Ko su? Ko su? Ko su ti ljudi? To je prvo mislim, pitanje. Znaš kao, i znaš kao šta tu sve može biti? Ja super, pazi, super, može nikada do sada. Obračun unutar ono unutar srpskih grupa. Pa unutar srpskih grupa, znaš, no. Mislim ne znamo šta može biti. Može biti na šta je najluđe. Mi, unutra, znamo, ali ali kad teorika teoretišemo, tu stvarno tu pazi, među ali među može biti. Šta može biti? Može biti isto. Mislim pošto znamo da te kriminalne organizacije sarađuju, tako ti kako ih ima 15, 20, tu može biti Albanac. Na šta može biti? Može biti? Može biti. Teoretski može. Može biti trgovina heroinom ili kokainom koja je pošla loše, razumeš? Može biti. Može biti, ali to, da, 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 pa se pa ali, pa krenula neka osveta, pa ko zna, razumeš, ti nemaš. Znaš šta, ti znaš da tamo da to mesto na kom cveta kriminal, mislim, u da, zato ti kažem, zato ti kažem, ali ali, ali da su tamo Boro i Ramiz nastavili da funkcionišu. Cela stvar je samo jako, na principu ja tebi robu ti meni lovu. Cela stvar je jako Wagnerasta. Wagner. Znači cela stvar je jako bil, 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 ovo je kao neki mali, jeste, javnosti, ovo je kao neki mali Wagner na, jeste, to jako je, a znaš šta je ovo Wagner u Africi. Mm-hmm. Znači on je Wagner u Ukrajini, ovo je Wagner u Africi. Jel, ako ne znate, Wagner je privatna vojska koja što pričali smo baš u prošli četvrtak o tome kao kako, kako se nikada nikada u istoriji onog pogotovo među levo naginjućim ljudima ne kao ruski imperijalizam to je kao ne postoji. Znaš, kao, ne postoji ruski imperializam, postoji samo američki imperializam, da, zapadni imperializam. Znaš, kao, Rusija je tu gde je bila, kako je počela, pa kako je izašla do pičku materiju do Vladivostoka, čime? Su ih jedno čekali, bude Rusija svi. Dušom je. Dušom, da. Kao, je... kako je, kao, znači, šta Rusija radi po Africi? Nego, uvek se priča o tome šta je Evropa radila isto radi po Africi. Rusija uvek dobije free pass za svoj imperializam. Šta je, izvini, šta je bilo ovaj, rusko ponašanje od 45. do 90. ako ne imperializam? Samo što je bila pobudena crvena zastava u sredinu, pa smo ga zvali realni socijalizam. Jeste, kurac bio realni socijalizam. Svi su jedno čekali da im vide leđa. Ono. Mm. I ni pogledaj dan danas kad pogledaš kao gde su ostali i najgorljivi antikomunisti i naj, ono, najveća rusofobija. Pa tamo gde Rus sedeo jebik. Razumeš? I sad onako i niko, pogledaj sad ovo, iz kolonije koje su držale iz američko-evropskih kolonija koje su brutalno eksploatisale svoje, jel, kao tamo gde su bile, tamo su ipak, ono kao, ljudi sa nekakvom vizijom iz tih kolonija koji su tamo živjeli pod okupacijom, znači ono, ajde objasni mi ovo, sediš u francuskoj koloniji bez ikakve sumnje francuski ono nemilosrdni kolonizator koji počinio brojne zločine protiv tebe i tvog naroda i faktički te planski drži u siromaštvu i neznanju ti ukoliko si rođen sa nekim talentom i ambicijom
gledaš da odeš ladno u Francusku. Znaš, on kao neki ono neki odeš niko nije išao iz onako kao niko nije u fazonu koji sede u Varšavi 67. Mašta da ode u Moskvu. Pa dobro nije, pa znaš, nije ni imao gde da ode osim da pobegne, mislim. Pa, da pobegne. Znaš. Pa i ovaj znaš kao kažem ti kako razlika između jednog i drugog imperijalizma. Da ono u fazonu kao naravno, pa desiti u Moskvi, mislim ko je bilo putovanje moguće. Sa čisto znaš. Logičke strane jasno mi je da Francuska pljačkala ono ovaj kako se zove Džibuti da bi odnela stvari, da bi neko super žive u Parizu. A kad pogledaš onaj, kad gledaš onaj ruski imperializam... Neko uđe, osvoji nešto i napravi neki put. A da, neko ono da, dođe i izvuče šekere. Samo jebe kjeve. Samo kanđija. Samo kanđija, da. Znaš, nije sad da pravim kao da kao ono kao, znaš, ko se reći, a da, ono, francuski kolonizam bio super ruski. Ne, oba su bila odvratna, ali postoji jedna mala razlika. Razumem čoveka koji je došao pljačka da bi neko, došao da pljačka ono, Džibuti da bi u Parizu bilo čokolade. To mi je jasno. Ali kao, brate mili, prosječan Rus, ono, ništa nije imao od toga što ono, crvena armija sedi u Varšavi 50 godina. Ništa nije imao od toga. Živeo i dalje ko govno, razumeš, i dalje živeo za bolju budućnost i menjao ono paštetu za doručak za raketu kojom će dohvatiti Vašington. Pa to je taj nihilizam koji nama najveći strah tuga. Zapravo. To je meni da, kad me neko pita, pa čega se najviše plašiš? Jesi ti kao, što ti tako pripa? Brate, zašto ih se bojim? Bojim se takvog života. Ako moram da biram da živim, znaš, to sam 100 puta rekao, ako moram da živim u svetu u kome baš nema pravde, bolje da nema pravde po zapadnom receptu. Bolje da nema, ako već mora da nema pravde, neke nema po američki, mislim, jebi ga, onako, malo je bolje, malo je bolje. A ovdje sad ovo, znaš, pogledaš to kao kakva je situacija, Rusi imaju zadnjih nekoliko, i malo, znaš, postoji taj jedan isto, jedan drugi moment, da je ono kao, u Rusiji, Rusija iako je isto neoliberalna tržišna ekonomija. Ipak je ono kao to nameštena tržišna utakmica da je i dalje državni, paradržavni, odnosno tajna služba nekadašnji KGB, danas FSB, je privredni igrač, kao i kod nas. Da, što ti znaš da kod nas ako napraviš preduzeće koje dostigne 2 miliona evra prometa, ti dođe lik iz službe i kaže ovo je sada bija preduzeće. Ti znaš da je kod nas bija privredni subjekt. Znaš, to je stvarno tako. Mislim, ne kažem da možda nije tako u Americi, ali za mnogo većem finansijskom pragu. Razumiješ kao? I tamo je verovatno CIA želi da zna šta radi Amazon. Ali ne želi da zna šta radi baš ono bilo koja IT kompanija ili bilo koja, znaš, kao nekako podignute lestvica. A ovdje se na vrata pečenjare, razumeš? Da, ovdje ako otvoriš nekakvu prodavnicu koja krene pravi veći, posjetit će te. Ako otvoriš dobro pljeskavičarnicu, ćeš dobiti posjet. I to je ruski metod, to je ruski recept. I zato znamo da tamo, da vrsta ruskog kapitalizma je uvek državni. Uvek državni. Koliko god bio neoliberalno, kvazi slobodno tržište, to je zapravo jedan državni kapitalizam. Pričaju se ljudi o... Kao što im i socijalizam bio državni kapitalizam. Prilikom raspada Sovjetskog saveza, kako je došlo do ove, raslojavanja stanovništva koje je, jel da, kao bilo u neku ruku ovi, vrlo jasno, bila jaka ta srednja klasa, jel da, koja je postojala. Ove, pa kako je došlo do raslojavanja, kako su se stvarali poslovi na pozicijama ljudima, kako je zapravo čitav Sovjetski savez bivši jedna ogromna ono korumpirana masa. Uvek znači, bio, znači tako vjerovatno da, u carizmu, u staljinizmu, da. U lenjinizmu, u hruščovizmu i brežnjevizmu. Nakon pada Sovjetskog saveza je taj sistem doveden do savršenstva. Mi smo kao neka mala verzija toga. Pa da. Razumeš, mi smo mala verzija strašno. Je to je u Rusiji, koren toga je isto u kraju 19. veka, znači u periodu ovaj oslobađanja, oni su imali prije feudalizam i u periodu oslobađanja s ovih, kako se to kazu, kako zgovorio, ovih, bože, jebate, kmetova. U periodu oslobađanja kmetova je se pojavila ta nova, ta neka vrsta u političkom životu Rusije, to ta kombinacija nekog narodnjaštva i u stvari jednog kapitalizma i zapravo klientelističke države. I to je, na što je nešto, kao čitaš Lenjina pre revolucije, on je kao najviše želi da to ono kao iskoreni, to je ono zbog čega on želi, znaš, kao rusku revoluciju, ti vidiš to njegovo za života, njegovog to pada u isto to za dve godine, znaš, kao čime prestao inicijalni onaj kao crveni teror, ponovo u glavu diže korupcija kao takva i ti vidiš da već ono kao, u vreme kad Lenin umire, Sovjetski savez je već korumpiran, ono kao i carska Rusija i to onda pod Staljinom biva samo dovedeno do neke apsurdne forme u kombinaciji teške korupcije sa njegovim ono
ludačkim, odnosno njegovom ludačkom strahovladom. Staljin umire, nastavlja se korupcija, ali sve, znaš kao, sve, pod, sve, da, sve zvanično je kao mi idemo u socijalizam. Vidite u kurac, ne ide u socijalizam, ne može, ne može socijalizam i korupcija. Ali svuda sve, ali sve kontrolišu mali warlordovi. Uvek, razumeš, uvek. Koji su negde, čak sve je mreža. Sve predsjednika kućnog saveta. Sve najluđe. Razumeš, to je... U unitarnim državama kao što je Sovjetski savez. Tako izgleda na Kosovo isto. Pa sve tako izgleda. Razumeš. Mislim, ali kao govorimo o Sovjetskom savezu ili Rusiji. Znači, unitarna država koja neće da pređe na neki ono zdravorazumski model pojačan maksimalno jake lokalne samouprave. Neće, oni hoće da Moskva odlučuje kad se menja sjelica na ulici u Vladivostoku, znači hoće to, samo tako žele. I neće da probaju drugčije, ali postoji neka vrsta zapravo regionalizacije, ali samo kroz korupciju. Znači to što ti kažeš kao nema zvanično jači igrači na Kosovu jači i od Kurtija i od Vučića. Pa u principu mogli da one, ja na primjer verujem da postoji dovoljno jaka kriminalna grupa koja bi mogla da likvidira jednog i drugog. Pa ja ti ne bi da mislim mogli bi da mogli da su, ozbiljno da pokušaju. Da su vremenom toliko postali moćni. Ja sam na primjer prilično siguran da Albin Kurti nema vrstu Albin Kurti ima široku podršku, on je ideološki voljen, on je ono kao ima tu partiju koja je prilično ideološki ostrašćena i to znaš kao, ali nema onu i mladi ljudi glasaju za Vete Vendosije, razumeš, to je ovaj njegov, to je kao partija sa budućnošću, ali stara ratna ekipa Hašim Tači, Ramuš Haradine, koji su njegovi neprijatelji, imaju Mišić, imaju ubice, imaju kriminalce na svojoj strani, razumeš, to je zašto su bolje sarađivali SNS i zašto su i popizdali kad došao Kurti, što došao neko ko ima ideologiju, ko hoće da je sprovede u delo. To je ovima malo postalo strano. Jesu oni svi srpski nacionalisti, ali su međuvremenu postali i unosni biznis, kontroverzni biznismeni, znaš. Vederu, šta ćemo za večeru? Skuvaću ti paprikaš, pesmu da mi daš. Pesmu da mi daš, 9 sati, 42 minuta. Jo, meni Edi Veder. Meni još drži sreće od torte. Ovo je stvarno najlepša stvar, stvarno prelepo. Ma ne, lepo je, sve vas volim, tebe zlaje posebno. Ovo se posljednje što je bilo, to je bilo u pišu. Da, moj prvi poljubac bio u pišu. Čulo se. Mladine, da li si ti spreman da nakon opširne političko, geostrateške i ostale analize? Ja bi ušao u pređemo... tuđi to se. Ja bi ušao već malo u tuđi to se, ako se slažeš. Pa možemo, ajde. Mislim, vreme je za to. 43. A ti možeš malo počitati neke poruke isto, naravno. Evo jedna klasična slušala Daške mlađe poruka. Šta je ovo, Eddie Vedder, pa što nam to radite? A da, u stvari, ja ga volim. To je prava naši slušalci poruke. Kao, dva kruga ludila. Da. Imam mlađu Rašu Bukvića, ne znam da li voliš Rašu Bukvića, našeg čuvenog glumca. Gostovo je u Americi. Gaš Bukvić svuda igra. Ja svuda bio. Raša Bukvić, moj kolega s klase, ne znam da li si ti. Stvarno? Pa da, ja. I on studira poljoprivredu jednu godinu. Jednu godinu poljoprivredu. Ali jeste, stvarno. Ne na poljoprivredu, nego na fakultetu u Beogradu. A to na fakultetu za studiranje i umetnost. Kako, ne, ja sam da dobro više nismo sretali. Šta se ti s tima, izvini, molim te? Jo, meni ostaje još samo da jedan ispiti gotovo. Kaži mi šta vam je diplomski, ćete me treba neki, ono kao, će biti nešto da se gleda kao, što sad nalazimo, one džure i ono, znaš, kao one kao, kako džure? Iz 80-ih. Ma ne, znaš, on kao, ovo mi je bila ispitna vežba, znaš, pa kao džure. Pa ne radi se to, ja pišem scenariju, ja sam jedan napisao scenariju. Jel morate, jel će doći Radoš Bajić da finalno uradi? Pa ja se nadam da neće, a možda vidi, ako bude došao na pič i Radoš Bajić, morat ću da pičujem i pred njim. Reći ću mu pička ti mati. Pičovat ću, ono. E, kaže, morate još da gostiš kod Vesne Dedić? Ne moram. Ne moram ništa da radim vezano za bilo kakvu televiziju. To nema veze s televizijom. Ja odem tamo. A nekad si rekao da si drugar iz klase, evo njegov nije bio, pa zato može tebe zapadne isto. A pa dobro, neću to. Ja ne možu, bre, on je čovjek koji igra u odpredim produkcijama. Ja sam, ono, sitna riba, to nema veze. Ovo je jako dobro. Drugi što sve to. Slušaj, kao klinac sam često lagao jer mi je bilo dosadno. Reče je Daško Bukvić. Trebao sam kao klinac čokoladice, ali to je bilo to, to su bile neke sitne stvari. Kao klinac sam imao bujnu maštu, pošto je Sombor, Ravan, nema tu mnogo događaja. Ne da me neko pita šta si radio, juče onda krenem da izmišljam šta mi se sve desilo juče. Ljudi, čekaj, on vodi svoj jutarnji program. Pa sa Rašom. Sa Rašom i mlađom. Rašo Tilici pored mene. Rašo ima džepni blinkerice.
nego šta. Kažu, korektnim odnosima sa bivšom suprugom, ne beži od toga da ponovo nekad bude u braku, a najbolja slika ispod kaže, Marija dobila dete s drugim. To je potpis fotke. A Marija dobila dete s drugim. Eto. Hollywoodske zvezde koje su u svađi sa roditeljima. Daj malo ovog balkanskog momenta. Meni je ovo dobro. Ajde da vidimo ko je. Megan je živela sa mnom od šestog razreda do srednje škole I nikad nisam videla tako nešto, nikad nisam video tu verziju nje u kojoj se pretvorila. Šokiran sam, rekao je otac od Megan Markle. To je ova. Pa s druge strane, sluši ko je fakt. Aha, između majke I ćerke razdor je trajao 15 godina, tokom kojih Jennifer Aniston I Nancy nisu progovorile ni reč. Aha, aha. Znači, niti ton iz Anusa nije izašao pred majkom. Što mi da li to ono kao u fazonu kad... Uglavnom su roditelji koji iskoristit će valjevaju svoje. To, kao tipa, ajde, sad si bogata, kupi majci zube Đoković. Crnca. Pa, e, to, ali bože, oni su u harmoniji. Ovo je što ga više hamri, ovo je da više voli, jebate. Pa jebi ga, to je druga stvar. To je balkanski... A, to je drugo, da. To je balkanski sindrom zarobljenog sina. To tamo možemo posebno pričati. Da, znači, ono, nema, vidi, oni na zapadu, kad napune 18 godina, roditelji ih šutnu u jaja. Tebi je prirodno nekako, pokud, znaš, mi smo... Kako volimo, ovo je jedna od ovih stvari, koje su ono pred internetsko. Na zapadu, napuneš 18, gotovo, ćao, letiš iz kuće. Što tu nije baš pred internetsko, to je tako. Evo, pitaj Branko, pa će ti Branka reći. Sramota je, brate, da živiš posle 18 sa roditeljima. Ideš, brate, sa 18 ostali. Brate, promenilo si to na gore. Znači, sad, nije se vidio sada mapu. Jesi vidio mapu ostaje? Mislim, naravno da Istočna Evropa vlada. Da te idu ne, ne, naravno da Istočna Evropa vlada, ali gledao sam evropsku I svetsku mapu ostajanja u roditeljskom domu. Brate, Ameri do 30 isto koji mi, ono, bez, to je u zadnjih 20 godina se promenilo. Zamene, loša neću. Ekonomija, brate. Pa to je druga stvar. Je, neće, ljudi, ne isplatim se, žive sami. Ma, greju samo jednu sobu. Pa to ti kažem. Greju jednu znaš, sobu. U Americi to kaže living in their, in his parents' basement, pa se preuredi u ono, znaš, kao u... Kao živiš, kod znaš da to izraz kao za one koji su Malezi Lebovići, ono kao Parents Basement. Obratno, ne kao mi pregaoci, ono, ozbiljni. Nama Čale preuredi ono pored kod obonju, kaže, ovdje ćete za prvo pa, vreme. Pa samo za prvo dok vreme. Dok vam da. Kum Đorđe ne nađe posao u opštini. Dok ne dobijete. Za prvo vreme. Dobro plaćen posao, jednostavan I dobro plaćen posao. Vidi ovako, ovdje su malo zeznuti odnosi, znači nije to u ta prisa. U Danskoj među 16. I 18. Već idu van gajbe. Pa da, znači što, nisu roditelji, ovdje nije ona da kao keva nedeljom. A ti kao bubac, to se promenilo srce za dete I da. Ne, ali to se promenilo na gore globalno, znači u zadnjih 20 godina zbog novog modela ekonomije, zbog ekonomske situacije, niko ne može da kupi stan na svetu, oko poštena radi. To kao nema. Nema, to je kao ideja da ćeš kupiti svoj stan, to je nestalo iz glava ljudi na zapadu prvo, a sad I kod nas. Na zapadu ljudi nisu vlasnici nekretnina. A to ti kažem, Tamo mi se plaćaju nekretnine do kraja. Tamo inače manje bilo uopšte taj, ali kod nas... Kompanije sa zapada žele da mi ovde isto prestanemo. Jedino od čega mogu da nam, na kraju, od običnog siromašnog čoveka možeš da mu, kad mu odereš sve, možeš da mu uzmeš, jedino on je vlasnik nekretnine, to je jedino što on ima. Da. U narednom periodu bi trebalo u budućnosti da... Da nema. Pa da nema, tako što više neće biti u mogućnosti da plaća. Neće sve pa će na kraju ono banka Stanovi, da mu totere na doboš. Ideja da si vlasnik nekretnine u kojoj živiš da će iščeznuti iz glava naših ljudi za 10 godina. Znaš, ali to je, da, to je na zapadu odavno tako. Za 10 godina, ali zapad, dobro, 1%, 2% ljudi je vlasnik nekretnine u kojoj živi. Svi. Ne. I to, ali samo što je fora što tamo imaš te ono, kao housing corporations, razumeš, da ti, naprimjer, kad iznajmljuješ stan, ti uglavnom ga ne iznajmljuješ od drugog čoveka, nego, nego od korporacije. Živeti dobro od svoje plate, bole ti ja to isto mislim. Ja nisam džoka, da li si vlasnik toga ili meni, pa važnije je ono da, važnije imati za ostale stvari u životu, nego ko blesa vladati. Važnije je dobro živeti i obrazovati se. To je i vidjeti svet. I za djecu, i za cveta je bilo. Tako je. Je znaš da se Toma ne odvaja od Nadežde Biljić? Nadežda Biljić je jedna od najtužnijih osoba koja postoji. Ne znam ko je ona. A ona što je Miki jebu u WC-u. Kako ne, da, stalno pitam, ne znam nikako. A znam, pa izlako neka mučena, ono... Ne znam, izlako kakav merima njegovir koji su vrtili u centrifugi 3 godine. Ove, e, Saša Kovačić naučio da balansira zbog zdravstvenih problema, kaže više nikad po 4 kiti u bulju. A, ja rekao se na semaforu, ispred semafora stoji pa balansira 100 kiti. To je žongliranje. Pa dobro, malo še balansiraš iz opa I to je vrsta... Žongliranje je vrsta balansiranja, mislim, da, nekako. Kaže, trenutno mlade Ameri ne mogu da zarade dovoljno da se osamostale I neki nisu ni odlazili iz roditeljskih domova, neki se vraćaju u roditeljske kuće. Glede USA I mlađi milenijalci koji bi morali da odlaze ne mogu da kupe ili iznajme nekretninu. Uh-huh.
Ovaj kaže gdje god su bili Rusi, ljudi su preko 80% vlasnici kuće da žive. To je tačno, to je ovdje nisu bili Rusi, ali to jeste bila tekovina socijalizma. Mm-hmm. To je bila tekovina da se skućavanje radničke klase proletarijata jeste bila politika socijalizma i to je ne ono kao apsolutno nesumnjivo, ali nesumnjivo dobro. Samo što će Sto ovaj su kupovali ljudi kući na zapadu. Mislim da se ne zjeva. Pa da, ne mnogo manje, isto. A manje ne, su kupovali. Znači, kad pogledaš, mislim mogu da dobiješ. Ne, ti si mogao da dobiješ. Može mislim kao da dobiješ stan. U socijalističkim zemljama, bilo da su pripadali ruskom lageru ili ne, si imao državni program izgradnje stanova za ljude koji im posle... Pazi, oni su, pazi, suprotno jel socijalizmu, to je trebalo... Ti stanovi su bili zapravo pravljeni... najpreciznije rečeno, ti stanovi su zapravo bili napravljeni, davani na korišćenje radničkoj klasi sa mogućnošću, jel, planovi su bili kao, pošto će sve ceo da ono, završi u socijalizmu do 2025. po planovima iz 1960. Ove, bila je fora da se napravi nešto što neće biti vlasništvo, jer bi kao ideja sa putem u komunizam je da se uopšte ideja privatnog vlasništva minimizuje, pogotovo u stvarima koje nisu lične. Znači, postoji lično, ali ne i privatno. Nije istina da roditelji teraju decu, evo i švedski stiže od Igora, tačna poruka, već deca neće da žive s nama, studije su razlog ili osamostaljivanje koje su dobili u školovanju. Pa da, pa naravno, super, nismo mislili da ne, roditelji super, lično otvaraju vrat i kažu sve, marš napolje. Sve je teže, znači, sve, finansijski sve teže to za mladog čoveka da ima posao koji može da priušti sebi samostalno živjeti. To je tu. Ali u Švedskoj odlaze i dalje, mislim, pa naravno, da, bolji su bolji uslovi, naravno. Istočna Evropa je apsolutno kraljevi, ono 40-te kod Kević Aleta. Pazi, oženiš se, dovedeš ženu i praviš porodicu u roditeljskom domu, to je sasvim normalno u istočnoj Evropi. Ono. To je stvarno, to je tako nešto ipak nečuveno na zapadu. Možda ostaneš ti da budeš tu kod njih, ali ne baš i da ne dovodiš nove ljude u stanu koji si napravio u međuvremenu. Da. Ti kažeš, u socijalizmu je bila fora da se napravi to kao program skućavanja radništva, je bio taj da se kao napravi nešto što će ljudi za života koristiti. A onda u prelasku na kapitalizam su ljudi za bedne pare od bankrotirane države otkupili te stanove i zato su sada vlasnici tih stanova. Nisu trebali da budu vlasnici tih stanova. Ti su socijalizmu bio korisnik doživotni stan iz koga niko nima pravo da ti izbaci. Znaš, nisu ne bili pravljeni za vlasništvo. Naravno, kupili su ih posle 90-ih, to je 91. Da, da. Aj zdravo. Gotovo je ponedeljak. Tekst čitali Mladen Urdarević i Daško Milinović. Ton majstor Richard Merc. Realizacija Slavko Tatić. Urednik programa za mlade Donka Špiček. Alarms svakog radnog jutra od 7 do 10. You touch my tra-la-la.